Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo da se zahvalimo našim dragim partnerima iz Red Bulla. Hvala vam puno na podršci kao i uvek. Naravno, također želimo se zahvalimo našim partnerima iz Volta, u pitanju je sajt za kućnu dostavu. Iskoristite promo kod Agilast i dobijate kodove za popust. Sa time da se nešto malo promenila situacija za one koji su nas slušali od ranije. Dakle, ukoliko iskoristite promo kod Agilast kada napravite profil na Voltu, dobijate 600 dinara popusta sa time da možete da ih iskoristite u tri prve porudžbine, dakle tri puta po 200, nije više 400 dinara kao ranije, ali u svakom slučaju je dobra ponuda. Pored toga, želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju mesečnim pretplatama preko Patreona. Hvala vam puno na toj podršci, beskreno nam znači. I želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju jednokratnim uplatama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite pretplatama ili preko PayPala, možete to da uradite preko linkova koji su u opisu podcasta, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate. I to bi bio kraj ovih servisnih informacija. A sada da predstavimo našeg gosta za ovu nedelju. U pitanju je reditelj čiji filmski opus je sada već ostavio značajan trag u domaćoj kinematografiji. Bio je u užem izboru za srpskog kandidata za Oscara. Osvojio je u Berlinalu za svoj drugi film, čini mi se, nagradu za najbolji film. Počeo je sa svojim prvim dokumentarnim filmom početkom 2000-ih koji se zove Apsolutni stop, potom je bila Klopka, Krugovi i na kraju film Otac, oko kojeg je bilo i dosta kontroverziji u javnosti i napada kroz tabloide, o čemu ćemo takođe govoriti, a njegovo ime verovatno već dobro znate, Srdan Golubović. Uživajte. Zdravo Srdane, dobrodošao. Zdravo Galeb, baš mi je drago što sam tvoj gost i što ćemo da se družimo i da pričamo. E, nemaš pojma koliko mi je drago, nismo uspeli poslednjih mesec i po dva da se uskladimo nikako kada je bila ova aktuelna neka aferica, nazovimo tako šta god, ali u svakom slučaju kad god došao, dobrodošao, zato što imamo zaista puno toga o čemu bismo mogli da govorimo, dugo se i znamo negde, puno toga se desilo među vremenu, uvijek mi je čudno kad sednem tako da razgovaram sa nekime poput tebe, sa kime se uglavnom poslednjih 20 godina sporadično srećem, ali nekako bio sam tu kada je bila premijera, to zapravo nije, da li je to tvoj prvi dokumentarni film? Pa jeste, da. Pošto da. Imao si ti neke filmove, nešto si radio pre toga? Pa imao sam na fakultetu, smo mi radili jedan omnibus film koji smo radili, po jednu priču režirali Dejan Zečević, Ivan Stefanović i ja. I to je bio ispitni film treće godine, pa koji je napravljen za bioskop. Međutim, moj prvi igrani dugometražni film iza koga zaista samo ja stojim kao reditelj i kao autor i kao neko ko nešto hoće da kaže o svetu oko sebe, to je Apsolutni sto. I da, ti si bio na prvoj javnoj projekciji ikada tog filma. Da. To je bila novinarska projekcija u Takvudu. Tako je, da. Dva dana, ja mislim, pred premijeru u Sava centru, a posle je bilo Toronto, San Sebastian i film je krenuo da živi. Tako da, eto, ti si svedok prvog javnog prikazivanja mog filma. Da. Ikada. Da, i onda mi je fascinantno, znaš, prosto kao upoznali smo se tada smo radili intervju, ja sam je radio nekoj maloj televiziji koja se zvala Metropolis u to vreme i onda, znaš, onda posmetaš čoveka kako godine prolaze, znaš, stvaraš, radiš, napreduješ, osvajaš nagrade, dobijaš titule, priznanja i onda s jedne strane beskreno mi je drago, s druge strane mi je još više drago zato što nisi kao sa mnogim ljudima kojima se dešava kada se nalaze na tim raskrsnicama kojima omogućava i ovo da izabere, znaš, lakši put ili da pravi kompromise sa nekim stvarima u životu, znaš, nego ostao si iskren prema sebi i prema stvarima u koje veruješ i koje te zanimaju i to je naravno urodilo plodom, tako da evolucija tvog filma je zapravo ono čemu bih i najviše volao da razgovaramo danas. Jer ovih dana sam pogledao sve tvoje filmove back to back i mogu reći nije to baš jednostavno iskustvo kada se uzme kakve su priče u pitanju.
Ovaj, a obično, pošto mogu da ih gledam tek kada mala zaspi, pa onda ovo pred spavanje ih gledam i onda ni spavanje mi ne bude baš najjednostavnije. Izvini, zavi. ali je svakako divno iskustvo i podsjetio sam se super neke stvari koje sam potpuno zaboravio. Znaš, fascinantno je kako zaboravljamo lako, jer smo preopterećeni informacijama i uvek mislimo da znamo, a trebalo bi da se vraćamo stvarima i da ih gledamo ponovo, da ih čitamo ponovo, slušamo ponovo. Ovaj, kad smo već pomenuli apsolutnih 100, hajde da počnemo da govorimo o tome, način na koji pronalaziš priče koje ti zapravo obrađuješ, znaš, sad mislim da je to sad jedna ona posebna tema za sebe. Kako pronalaziš te priče? Koje su to priče koje tebe privlače? Vrlo postoji jedna zajednička nota među svim tvojim filmovima, ovaj, ali hajde da ti pričaš o tome. Ono. Pa, šta znam, ovaj, prvo je zanimljivo ovo što si mi rekao i hvala ti na tome što kažeš da sam se nekako trudio da ne pravim kompromise i to je tačno. Trudio sam se da pravim filmove onako do kraja, da kada nečim počnem da se bavim, da to isteram do kraja. I možda je uvek postoji neka tačka kada u stvari shvatiš da je to strašno važno da radiš. I baš je taj film Paket aranžman, taj studentski omnibus koji sam radio, gde smo nas trojica, Ivan, Zeka i ja, bili primorani da pravimo neke velike kompromise, tada sam shvatio da je to način na kojim ne želim uopšte se bavim. Kakvi su to kompromisi bili? Šta je to bilo? Pa, sad sam zaboravio detalje, ali kompromisi koji jednostavno menjaju izgled nekog filma, znaš. I onda tu shvatiš da u stvari, ako moram tako da se bavim tim poslom, onda neću time da se bavim. Ovaj, jer to suštinski menja nekako suštinu onoga što želim da kažem. I mislim da iz te ideje da kompromisa nema je nekako i nastao apsolutnih 100, kao ideja. Ove, Đorđe Milosavljević, scenarista, ja smo sedeli i onako negde, to je bila neka 95. 96. Ovaj, očajni u nekoj potpunoj izolaciji, u tom trenutku sam, znači ja imao 23, 24 godine, Đorđe 26, 27, ovaj, u gradu i u zemlji s koje ne možemo da izađemo i potpuno onako izolovani. Ovaj, i onda smo rekli, ajde napravimo neki film u kome nema kompromisa i ajde da na neki svoj način da pokušamo da se razračunamo sa ovim vremenom i sa svim ovaj, u čemu živimo. Ovaj, i ajde da budemo potpuno anarhični, ajde da to bude neki film koji će da pokuša na neki naš način da u stvari da ruši celu stvar. Da, ovaj, čak nije ni stvar konkretno šta, nije važno ni Miloševića, ni taj režim, nego jednostavno kao neki krik nekih ljudi koji imaju 25-26 godina, nekako veruju i misle i imaju pravo da je u tom trenutku treba da žive neke najuzbudljivije godine svog života, ovaj, i ajde da pustimo krik. Eto, da. To smo, Đorđe i ja, pričali u nekoj njegovoj onako dosta depresivnoj sobi. I onda mi on zvao posle dva dana i kaže, znaš šta, smislio sam nešto. A koliko depresivna soba, ono? Na što ovo sad mene zanima? Ti možda si vizualni, možda je doživljaj bio depresivan. Neki stari nameštaj, nešto. Da, da, da. Sve je tako bilo. I verovatno nas dvojica takvih u tom trenutku. I onda mi on zvao posle dva dana i rekao mi, imam ideju da napravimo film, da pišemo scenariju o jednom mladiću koji je prvak u streljaštvu i jednog dana, ne znam tačno kako i šta, ali ajde jednog dana se desi nešto da on mora da brani recimo brata i da u stvari to što je vešt u tom sportskom streljaštvu da krene, iskoristi, uzima snajper i krene da ubije ljude za koje misli da su krivi za to što se dešava bratu. I to mi je ispričao preko telefona i ja sam bio u fazonu, pa to je to u stvari. Ovaj, to je to i to je ono čime ja na neki način želim da se bavim. I to je neka emocija koju sam ja u tom trenutku imao, kao i Đorđe. Ovaj, da imaš hrabrosti i da imaš negde u glavi ideju da će to nešto da reši, hajde da uzmemo pušku da menjamo ovaj svet. Nije sad tu pitanje samo ni Miloševića, ni tog režima, a u velikoj meri i jeste, ali nije samo to, nego neki krik nekih ljudi koji u tim godinama su zaista bili zakopani, zakovani, očajni u tom prostoru u kome smo živjeli. Ovaj, i tako je to krenulo. I onda smo naredne 4 godine pisali scenariju. Krenulo je divno i brzo, ali je proces pisanja trajao jako dugo. Ovaj, to je kad sve na početku krene tako dobro, posle se uvek zakomplikuje. Da. Ovaj, šalim se, dugo smo radili taj scenariju, dugo smo tražili način kako da ispričamo tu priču, ovaj, a u stvari smo ostali sve vreme
bliski i na strani te malo anarhične ideje da hoćemo da menjamo svet koji je pred nama. I ono što je zanimljivo sa tim filmom, u stvari, taj film je mene naterao, taj film je bio u jednoj velikoj produkciji u to vreme, najvećoj, kod Dragana Bjelogrlića, pa posle kod Miljka Živojinovića, koji su svi danas moji drugovi prijatelji. Ali sam ja na kraju shvatio da moram sam da napravim film i da moram da napravim producentsku kuću i da nekako je to toliko, taj film je toliko stvar moje generacije i da neko ko je čak 5, 6, 7, 10 godine stariji od mene, da je iz neke malo druge priče. I da u stvari imam obavezu i da ću se najbolje osjećati ako napravim firmu sa svojim prijateljima i uđem u to pa šta bude. I tako je bilo. Da, baš to mnogo puta ponavljam i mislim da sam to više puta i u ovom podcastu govorio, koliko se dešavaju sa tim istorijskim promenama civilizacijske promene koje menjaju ono psihologiju generacija koje u njima stasavaju. I kako recimo da što moji prvi kontakti sa muzikom kada je bio taj period čuvenih zlatnih 80-ih, na kako tako muzika uopšte nije komunicirala sa mnom. Znaš, meni to ništa nije značilo, Balkane moj, zlatni papagaj. Znaš, znam kontekste svega toga, znam da je to bila kafana, da je sve to, ali kao, znaš, nije komunicirala, onda se pojavio ono, onda su pojavile ove rap grupe koje su imale to glas ulice, nezadovoljstva, besa i taj jezik, taj kolokvijalizam, znaš, je ta agresija je komunicirala sa onime što je bila stvarnost u kojoj smo mi odrastali, znaš, i onda su starije generacije bili u fazonu, šta vam je ovo, kako ovo možete slušati, a mi smo bili u fazonu, kako ne razumete čemu se radi, tako da to verovatno korespondira sa onim čestima. Ja mislim da su te generacijske stvari strašno bitne i da zaista moraju da budu generacijske. Recimo, dok sam pripremao film u produkciji Miljka Živinovića, tu je bio jedan stari scenograf, dosta stariji, sjajan, veliki, jedan od naših najznačajnijih scenografa. I mi, moj snimatelj Aca Ilić, ja nikako nismo mogli s njim da se dogovorimo. I onda smo izašli iz toga i došao je čovjek naših godina. Jednostavno, generacijske stvari su užasno važne. Pa evo, posle toga, 10 godina, posle Apsolutnih 100, se desila Tivla Roš, koji je isto generacijski film. Ili prošle godine, Moj jutarnji smeh. Da. To ne bi bilo to da su zvali snimatelja ili scenografa koji je stariji. Jednostavno, u toj nekoj, kako da kažem, energiji tih ljudi, mora da postoji zajednička potreba da menjaju svet. Da menjaju pre svega taj neki umetnički svet. Da sve što postoji ovde, ne da ruše, a ne ponekad i da ruše, što nije loše, ali pre svega da u stvari da naprave nešto što je potpuno autentično njihovo. I što je drugačije. Jednostavno, pa tako je nastao i francuski novi talas i tako su nastali svi u stvari umetnički pravci, pokušavajući da nešto sruše i da pokažu da u stvari na neki potpuno drugi način umetnost može da postoji. Kada ste radili Apsolutnih 100, tačno se videlo, tate se uhvati u koštac, jel te, sa tim problema koje si pokušavao da razrešiš i dalje se rvaš sa njima, jer taj koštac je potpuno jasan kroz celokupan tvoj opus, da on zapravo i dalje traje. Ta borba je grčevita, ne popušta, a možda i snažnija nego pre, samo što je ona dobila kompleksnost i nijanse koje su sada mnogo uočljivije nego kada je bio Apsolutnih 100. U Apsolutnih 100 je stvar bila, nije ni tamo bila jednostavna, ne želim to da kažem, nego je bila više crno-belo u odnosu na nijanse socijalnih problema i načina na koje se hvataš danas. Ali postoje neke zajedničke elementi kroz njih, postoji ta neka borba za pravdu. Sad, da li je pravda u spoljačnoj sredini ili nekakva unutrašnja potreba za pravdom, razrešavanje unutrašnjih sukoba kod tvojih likova u velikoj meri, postoji uvek te juxtapozicije gde se okolnosti, likovi, situacije ogledaju jedni u drugima i gde dolazi do ono teških odluka gde koja god da se donese, svaka sa sobom nosi tragični ishod u neku ruku i sad ti treba da budeš taj ono tragički junak zapravo, znaš, bez obzira na odluku koju doneseš ti si osuđen na propast negde u suštini, da to sa kao neka, ajde da kažemo, doza antropološkog pesimizma, znaš, s jedne strane, ali da se ona sve više, kako su tvoj opus odlazio, se nijansirala, ali se nikad nije razrešavala. To sam primetio sad kada staviš sve tvoje filmove jedan do drugog i posmatraš ih. Pa jeste, očigledno, ja tek sada mogu da na ovaj način razmišljam o svojim filmima, kao što si ti rekao, da. I mislim da je ovo sve što si rekao apsolutno to što ja u stvari
za čime tragam. I mislim da sam krenuo vrlo intuitivno i apsolutno isto je bio tako crno-beli malo, jer je to ta neka energija nekoga ko u tom trenutku ima 27 godina. Da. Kasnije sam malo pokušavao da svet i život i junake posmatram kompleksnije. Ali je apsolutno tačno, to je kao u antičkoj drami, znaš, junak ima izbor da skrene na jednu stranu i na drugu, a oba izbora su podjednako pogrešna. Sad, ispravan je onaj koji u stvari je njegov unutrašnji izbor. Da. I on je uvek ispravan. Tako da ja nekako se trudim da se bavim običnim ljudima, se bavim ljudima koji su dobri. Ako je stavljam u situacije gde ih u stvari iskušavam, da li su zaista dobri. Jer svi smo mi ono i dobri i loši i u stvari ne postoji, kako da kažem, ne postoji dovoljan broj bonusa koji prikupimo u svojoj dobroti da sutra možemo da uradimo nešto loše. Mi svaki dan moramo da radimo dobro da bi bili dobri. Tako da ja pokušavam da sebe pre svega postavim pitanje šta bih ja radio u situaciji u kojoj se našao, na primjer, Mladen, to jest Nebojša Glogovac kao glumac u filmu Klopk. Šta bih uradio? I sebi postavljam ta pitanja. I onda kada sebi postavim to pitanje, počinjem u stvari da razmišljam kakav film to želim da napravim. Da li se taj film desio, pričat ćemo o tom filmu, ali da skočim, da li se on desio zapravo u trenutku kada si ti dobio sina? Ne, mnogo pre. Mnogo pre i to mi je bio veliki problem, jer sam ja mislio da li mogu da napravim film, a da u stvari koji se toliko bavi očinstvom i pitanjem deteta i porodice, a da nemam dete. Onda sam rekao sebi, ok, ali svo iskustvo koje imam iz svog odrastanja u stvari i odnos i ljubav koju sam dobio od svojih roditelja, pa ajde time sad malo da se bavim. Ali mi je recimo, kad sam radio otac, mnogo pomoglo to što sam u tom trenutku već uveliko imao dete. Da. E sad, to je ono večito pitanje, znaš, da li umetnik može da govori o stvarima koje nije proživeo, znaš, i bilo bi, mislim da bi bilo tragično, obogaljujuće i prilično banalno za umetničke postupke da umetnik nije sposoban da govori, da izmišlja svetove, iako možda nije imao fizičkog kontakta sa njima, znaš. U nekakvim slučajevima, osnovno kada se govori o nekim socijalnim tematikama, hajde da kažemo, postoje elementi u kojima bi svakako dobrodošlo iskustvo u stvaranju zarad nekakve slike o verodostojnosti, ali dalje mislim da i umetnost ipak se nalazi na nekom tragu da, znaš, kako god je urađeno, ukoliko je urađeno iskreno, ukoliko je urađeno dobro, publika uvijek mora malo da domaštava, znaš, mora publika da bude aktivan učesnik. Znaš, i ono što je recimo kod apsolutnih 100 bilo, što je, mi se čini barem, bilo evolucija jedna dodatna na tragu onoga što su 90-ih pokušavali, jeste ta sumorna estetika prva, znaš, znači blokovi koje si bira, ono 45. blok, pa ovamo, nao, pa te zgrade, znaš, da je to bilo vjerojatno u tom trenutku antiestetika, vjerojatno za te starije generacije, da je ta sumorna atmosfera koja je odisala jednom ono, beznadežnošću u kojoj odrastaju ti likovi koji imaju nekakve nade, ali sistem koji im ne dozvoljava da se te nade ostvare, davala jedan snažan pečat koji je izlazio iz okvira onoga što smo znali do tada u filmovima, koji su bili samo jedna onako, jedna linija, da li agresivna, osvetnička, bes ili nešto, znaš, ali ovo je kao davalo jedan kompleksni niz, ali vrlo jasno tu sliku, tu jasnu sliku sumornosti. Pa, znaš kako, to je, kažem ti, da li je to ispravno ili ne, ne znam, ali ja sam zaista sa apsolutnih 100 hteo da napravim nešto drugačije. Nešto drugačije u odnosu na to šta je srpski film u tom trenutku bio. A u stvari on je još uvek bio negde pod uticajem nasleđa jugoslovenskog filma. I sad pričao si, ti si radio na Metropolisu. Ja sam jako puno radio muzičkih spotova. Ja sam u stvari, u trenutku kad sam snimao apsolutnih 100, pa čak i kad se apsolutnih 100 pojavio i imao uspeh, ja sam i dalje sebe smatrao rediteljem muzičkih spotova. Da. I ja sam mislio da ću da ostanem u tome i da ću time da se bavim. Tek posle Klopke sam u stvari shvatio da ću da budem filmski reditelj. Tako da sam ja tu neku estetiku muzičkih spotova koje sam radio i koje sam pratio i koje sam voleo, preneo u taj film. Kao što si ti pričao o rap muzici, ja sam isto u tom filmu pokušao da donesem nešto što je taj
savremeni svetski film u tom trenutku imao 90-ih. To je Uticaj mržnje, Matthew Kasovica, Tri čađave dvocevke i nečega što je bilo na tom tragu. Sa druge strane, opet, kažem, ne znam da li je ispravno, ali sam hteo da sve bude drugačije od onoga što srpski film u tom trenutku jeste. Pa sam hteo da ne glume glumci kao u srpskim filmovima, malo što je meni bilo tad prenaglašeno, nego da je sve minimalistički, da je sve onako kao u životu. To je mene Goran Marković učio, glumci treba da glume kao u životu. Pa da ne staju na repere, nego da stanu kako stanu. Pa tako da, u stvari, pravim neku novu estetiku u nekim našim okvirima. Znaš, to sad zvuči onako klinački, jeste. Hoću da srušim neke tabue koje jedna kinematografija nosi, ali mislim da to tako mora. Da je to dobro. Tako da sam ja hteo da napravim nešto što je drugačije od onoga što jeste srpski film u tom trenutku. A kažem, najviše mi je pomogla to iskustvo, u stvari, muzičkih spotova koje sam puno radio. Navedi primere nekih spotova. Pa radio sam dosta spotova za, radio sam za Anu Stanić, radio sam za Playboy jedan spot, radio sam za Sunshine jedan spot, radio sam, sad sam već zaboravio. Koji spot si radio za Sunshine? Pa to je iz apsolutnih 100 spota. Aha, da. I šta sam još radio? Svašta sam radio, sad sam već pozaboravio. Da. To je neki prošli život. Zevu Brown sam radio, sad ne mogu dobro. Uglavnom, za negativ sam radio isto, davno sve to bilo. Pa ovo što si rekao oko iskustva, pa ja mislim da je iskustvo strašno važno. Znači, ne mora čovjek da pravi filmove i da piše knjige o onome što mu se u životu dogodilo. Ali taj svet o kome govori mora da poznaje. I, na primjer, kad si spomenuo Apsolutnih 100, mi kad smo napisali scenu ili počeli da ga pišemo, ja sam shvatio vrlo brzo jednu stvar. A to je da taj film moram da snimim u prostoru u kome sam odrastao. Ja nisam odrastao baš u blokovima, ali sam odrastao kod fontane, dosta blizu. Imao sam jako puno prijatelja u blokovima i shvatio sam da u stvari je to važno iz nekoliko razloga. Prvi razlog je što u stvari onog trenutka kada kreneš da radiš svoj prvi film u prostoru gde si odrastao, tu odjednom počinju se pojavljaju neke stvari iz podsvesti. Nešto što ti u stvari ni ne znaš u koji si džep stavio. I što izađe onako potpuno neverovatno. Neki mali detalji koji onda tom filmu daju strašnu, strašnu životnost. Ja sada kad predajem na fakultetu, pa imam studente, pa dosta njih nisu iz Beograda. Ja im uvek govorim obavezno, ali obavezno idite u grad gde ste rođeni, gde ste odrasli. Zato što je to prostor nekog, kako da kažem, podsvesnog iskustva. Nije važno ono čega se ti zapravo sećaš, nego je važno ono što u stvari u određenom trenutku ispliva i dogodi se i u stvari na neki način, ni sam ne znaš kako, u stvari se pojavi u tom kadru koji postavljaš. Tako da, to mi je bila prva odluka, da snimam film na prostoru gde sam odrastao i gde u stvari taj mentalitet, te likove, te ljude koji se tu šetaju, dobro znam. Jer to je prostor koji dobro znam. Tako da, ono što si pričao, bez ličnog iskustva nema filma. To je ona čuvena rečenica iranskog reditelja Abasa Kiarostamija, kad su ga pitali šta je za vas dobar film, on je rekao, pa onaj kome verujem. Da. Mislim, to zvuči strašno jednostavno, a najteže je to da se napravi. Taj trenutak gde mi kao gledaoci uđemo u nečiji svet i počnemo da mu verujemo, to je najteže. Da. Sad, da li je to stilizovani svet Almodovara ili naturalistički svet, ne znam, braće Darden, nema veze. Mislim, sve je to neki svet koji taj reditelj nekim svojim iskustvom i znanjem i maštom, naravno, mora da napravi istinitim. Tako da u svemu tome lično iskustvo je jako važno. I mislim da je pogrešno i glupo da se pravi nešto o čemu ne znaš ništa. Da. E sad, naravno, kažem, opet, ne možeš da praviš filmove samo onome što ti se desilo, mislim. Prosto... I to su i ograničene iskustva na kraju krajeva, znaš ono. Pa mnogi od nas nemaju tako uzbudljive živote, tako da ti filmovi bi bili malo dosadni. Da, ali je stvar, ali dobro, znaš, s druge strane, postoje i filmovi koji uzimaju za tematizovanje upravo nedostatak drame, nedostatak uzbudljivosti, dokazuju da i
taj sadržaj može da bude sadržaj. Meni je to vrlo zanimljivo bilo kako je recimo Haneke uradio u filmu Amor, znaš, u kojem imaš ono dvoje vremešnih bračnih par koji su ostvareni na svim nivoima. Oni su pripadnici neke visoke srednje klase Francuza, Francuske Pariza, jel te, akademici, akademski građani koji ona idu u pozorište u svojoj devetoj deceniji života, koji imaju decu koja su odrasla, koja su sastvarila, puna porodice, puna ljubavi, svega, koji su na svakom mogućem nivou ono razumevanja života apsolutno ostvareni, nema nikakve ono nikakve potencijalne teme za obradu. Ali ostaje ta ljubav među njima gde se oni zapravo praštaju jedno drugoga ovaj, na posljednjim danima svog života i na izgled prostor koji ne može se tematizuje. A kad ja tamo, ono međutim. Pa dobro, ovaj, to je tačno, to je divan film, fantastičan. Ovaj, ali, znaš, mi živimo u jednom užasno zanimljivom društvu. Da. Jednom onako, ovaj, mi toga nismo svesni zato što mi ovde živimo svaki dan. Pa smo se mi navikli. A neko sa strane kad gleda šta se ovde desilo zadnjih 30 godina, koliko turbulentnih stvari, koliko se neverovatnih stvari od političkih, društvenih, ekonomskih događalo, ovaj, nekako mislim da mi ovde baveći se umetnošću pokušavamo da trčimo za ovom stvarnošću, da je uhvatimo, makar malo, jer je ona, ovaj, ja to stalno govorim, naša stvarnost je luđa od filmova koje pravimo i zanimljivija i nama se zaista svašta dešava. Ove, sad Amor je izvanredan film, pa je to nešto drugo, ali ovaj, znaš, ali to je, kako ti kažem, u sređenim društvima kao u Švajcarskoj, oni ipak imaju, da kažem, verovatno lepe uslove da žive, ne znam, mislim, nisam siguran da bi živio tamo, ali s druge strane, u umetničkom smislu inspiracije ima manje. Da. Mislim, oko nas inspiracije ima dosta. I to je neka prednost, ako živiš u nekom haotičnom društvu, ovaj, ajde to da koristimo. Znaš, kao što, kako je to sjajno u nekim meksičkim filmovima u Mexico City u kome vlada čista anarhija, ovaj, i mi kad gledamo, pomislimo da li je moguće da neko živi u tom svetu. Ali taj svet je strašno uzbudljiv i poetičan. Da, u velikom broju slučaja. Sada da se vratimo nazad na te likove, glavne likove zapravo koji su okosnica tvojih filmova i ovaj priča koje zapravo pričaš. Te unutrašnje sile koje njima kao kod tragičkih junaka, koje ih ovaj presecaju te hegelijanske ono sile, te ono i ovaj koje fore koje njih, što zapravo one nisu nužno ni dobre ni loše. Mislim, u ovim konkretnim slučajima su sa obe strane loše, svaka odluka je loša, ovaj, ali je stvar u tome da su one suprotne i da su podjednako jake i da bez obzira na odluku dešava se da će biti podneta neka žrtva za to, za donošenje te odluke. I da testiranjem tih junaka, kako kažeš, da vidimo da li su oni zaista dobri likovi, mi u suštini vidimo ono što ih čini junacima, a to je ta visina tragičkog pada, zato što oni etički bi trebalo zapravo da ostanu čisti i neukaljeni, da donošenjem svoje odluke, bez obzira na odluku koju su doneli, doneli su zato što su zaista iskreno mislili da je to najbolja moguća odluka. Ne zato što su imali nekakvu korist iza toga, koja ipak negde i dalje može se podcrta, znaš, nije stvar tako jednostavna, ali u toj tragediji, u toj napetosti između tih odluka zapravo se sadrži veći deo tvoje priče. Pa jeste, ja mislim da, u stvari sad kad si ovo tako analizirao, pa sam ja razmišljao o tom što govoriš, pa recimo da se ja nekako bavim junacima koji prate neki svoj put, neki svoj intuitivni put, ovaj, uprko svemu, onako, znaš, kao da im vetar duva u lice, a oni ipak idu tim putem. Ovaj, tako da, mene u stvari interesuju junaci koji intuitivno tragaju za nekim svojim putem, pa bi on pogrešan ili ispravan, ali nema ispravnog i pogrešnog puta, da. Mislim, to je u tome stvar i ja nekako volim da stavljam junake kojima se bavim, ovaj, ono što se kaže na ivicu žileta, da u stvari to što rade, da moraju toliko precizno da prođu kroz to da bi na neki način ostali čisti. Da. Da li će podneti žrtvu? Naravno da hoće, ali da ostanu čisti prema sebi, pre svega, moraju zaista da prolaze onako tako nekom tankom linijom. U stvari, znaš, to je nekako, ti stvari koje radiš projektuješ na sebe.
ti projektuješ sebe u određenim situacijama. I sebe kroz filmove ili kroz književnost kojom se baviš stavljaš pred određene iskušenja koja u stvarnom životu u stvari nemaš. Mm. Ali proispituješ i preispituješ neki svoj, kako da kažem, svoje izbore i sa druge strane, znaš, nije stvar moralisanja, ne svoj moralni stav. To je, mislim, svi smo mi strašno moralni i svi mi strašno biramo ispravan put kad nas neko ovako pita. Da. Ali šta ćemo da uradimo u stvari kad nam se to stvarno desi? E pa to je ono čime se u stvari u filmu bavim. Kao što u Krugovima imaš opet lik koji igra Nebojša Glogovac, da ga je neko pitao pa šta bi ti uradio kad krenu da ti ubijaju druga tu puškama, svako bi rekao pa ja bi usto nešto bi uradio. A da li bi to uradio u tom trenutku, to je ono što mene u stvari u filmu interesuje. Da, svi smo mi načelno dobri, svi mi smo strašno moralni i svi mi imamo ispravan odnos prema tome i tačan odnos prema tome. Ali u konkretnim situacijama životnim, da li je to tako, to je ono što u stvari mene golica i to je ono što mi u stvari pokreće se bavim. Da, to je ono, emocije se ne mere aršinima logike, znaš, tako da kada stvar se testira i kada se stvarnost desi, ona utiče na tebe i fizički i psihički i ono, biohemija u organizmu ti se menja i imaš ono trenutak da doneseš odluku ovakvu ili onakvu i znaš, tu je uticaj milion i jedne okolnosti koje testira zapravo od čega si satkan, znaš, i onda jedna stvar je kako funkcioniše odluke u svetu ideja, a druga stvar je kako funkcioniše te odluke kada se testiraju zapravo. Pa jeste, ovo što kažeš, ima jako puno stvari koje utiču na donošenje nekih odluka. Odnosno, svi mi na neki način imamo potrebu da svoje pogrešne odluke ili moralno, možda ne baš najtačnije odluke, da na neki način branimo i relativizujemo. Pa recimo, kad sam istraživao oko krugova, kako se to dogodilo da u stvari na tom trgu dok tuku tog čoveka na smrt praktično, on je umro u stvarnom životu 5-6 dana kasnije u bolnici, ali kako je moguće da tu bude puno ljudi koji to posmatraju, a da niko ništa ne uradi? Onda imaš te neke teorije psihologije koje kažu pa da je bio jedan čovek ili dva, veće su šanse da bi oni nešto učinili. Što je više ljudi, to su manje šanse da bilo ko od njih u stvari da tu se umeša i nešto pokuša da uradi. Da, to je kao da postoji jedna odgovornost i što je više ljudi, ta odgovornost se deli na njih i onda dođe do disperzije odgovornosti jer svako misli sad će neko drugi da uleti, a onda niko ne uleti. Tako je, tako da eto, to mene stalno zanima i očigledno je to neko iskušavanje junaka i stavljanje u stvari ono što prosto se kaže u nekoj teoriji dramaturgije, običan čovek u neobičnoj situaciji. E sada, da se vratimo na ove prostore koje si pominjao, koji, to mi je dosta zanimljiva tema, zato što prema prostorima obično nemamo, ne kreiramo odnos prema prostorima dok nas okolnosti ne nateraju da to uradimo. Znaš, recimo, šta bi bio dobar primer? Recimo, bioskop Voždovac bi bio dobar primer. Pošto sam ja s Voždovca, jel te, znaš, i taj bioskop, ono, ne radi od 97. godine, mislim da je zatvoren, znaš, i problem je u tome što je to dugo godina, što dugo već godina, mislim da sad postoji neka galerija, nisam siguran na Voždovcu, ali da dugo godina Voždovac je opština od 230.000 stanovnika koja nema ni jednu kulturnu ustanovu, nema bioskop, nema pozorište, nema ništa, znaš, kao jedina opština u Beogradu koja nema ništa, i to se vidi kada odeš na Voždovac, znaš, i ljudi prolaze pored tog bioskopa Voždovac koji je ono obrastao u korov, zarastao, propao načisto, ono, čak je i Vučićev poster ono izbledeo koliko stoji dugo, razumeš, promenio boje na suncu. I, znaš, a i dalje je simbol tog Voždovca, znaš, i dalje se ljudi kunu taj bioskop, i dalje je on predstavlja nekakvu tačku identifikovanja, kulturnu tačku identiteta. I tek kada se pojavila pretnja ono da će, ne znam, taj bioskop da postane neki Maxi ili Ideja ili šta ti ja znam, razumiješ, ljudi su počeli da se komešaju, ali dalje niko ništa nije uradio. Vratno treba bager da se pojavi da bi onda neko nešto učinio. Ali zašto to onda stoji toliko dugo propalo i da se niko time ne bavi dok se zapravo nekakva pretnja ne desi? Znači, mora nešto se desiti što će nekakvu pasivnost da pretvori u aktivnost.
I da mi o prostorima koji nas definišu ne razmišljamo dok ne moramo nešto s tim prostorom zapravo da uradimo. Tek onda stanemo pa budemo fazonu, jao, pa znaš, ovde sam ne znam šta uradio, ne bih baš to menjao, jao, ne bih ovo rušio možda. A fora je što, i ti isto tako, kada si se vraćao u svoj prostor u kojem si odrastao, ali radio si sada nešto u njemu, odjednom su počele stvari da izviru na površinu. Razlika je u tome što je film jako kompleksna stvar, koji ima jako puno pokretnih delova i mnogo ljudi radi na njemu. I kako ti održavaš odnos intime, znaš, u tom ogromnom kolektivitetu koji zapravo u potpunosti ubija ono koncept intimnosti, znaš, na prostoru na kojem se nalaziš, kada je tu, ne znam, 100 nekih ljudi koji vuku kablove, rasvetu, urlaju jedni na druge, pokušava se održi disciplina, rad i tako dalje. Pa to je dosta važno pitanje. Pa znaš šta, pravljenje filma je jedna zavera i to je stvaranje jedne atmosfere zavere, zavere protiv celog sveta. I nekako u toj ekipi radi puno ljudi, međutim, ja nikad nisam imao problem sa tim da sve ljude koji tu rade, od vozača do glumaca, ubedim da u stvari treba da im je strašno stalo da budu deo toga. Ali ne zato što sad ti njih ubeđuješ, ne, to ne funkcioniše tako. Mislim da je strašno važno da ljudi vide da je tebi stalo i da si ti okupio oko sebe ljude koji ti veruju i da jednostavno se pravi neka atmosfera da se tu dešava nešto važno. Najlepša stvar koju možeš da osetiš na snimanju je kada shvatiš da vozač koji te vozi, da ne znam, čovek u cateringu koji ti donosi kafu, je srećan što je deo toga i što će sutra da prepričava da je bio deo tog projekta. Da. I to je atmosfera koja je važna da se napravi. Onda nije važno da li je snimanje teško, onda nije ni važno kada se nekada radi prekovremeno, onda je reditelju dopušteno da bude i strog. Samo mora u tome da postoje dve stvari. Jedna je da se vidi da je njemu najviše stalo, jer ako je reditelju najviše stalo, bit će i drugima stalo. Odnosno, ako reditelju nije dovoljno stalo, zašto bi ostalima bilo do toga toliko stalo? I druga stvar koju sam ja naučio, dosta jednostavno, pošto moj otac se bavio filmom, ja imam užasno poštovanje prema svakome u toj ekipi. Od najmanje važnog do najviše važnog, svako tu na neki svoj način doprinosi celom tom procesu. Tako da, tako se pravi ta neka, da kažem, atmosfera unutar ekipe. Filmska ekipa je kao brod, mora da ima kapitana, mora da se zna ko šta radi, mora da postoji disciplina. Ali ako se uspostavi neki lep odnos unutar te hijerarhije discipline, filmska ekipa je zaista jedno divno biće koje stremi jednom istom cilju. Sad tu ljudi dolaze iz različitih motiva, najviše njih naravno da bi prehranili svoje porodice. Ali s druge strane, suština toga je da u stvari počnu da veruju u ono u što i ti veruješ. I da se bore za taj film, da im je stalo. Tako da, kažem, filmska ekipa je jedna zavera. Da. I ja mnogo volim to kako u stvari filmska ekipa diše i radi. I zato najviše volim kada se snima na terenu van Beograda. Jer je tu prilika da u stvari, da ljudi zaista žive zajedno. Da, ne idu kućama kad se smena završi, tako nego je. Ostajete svi. I svojim problemima, da. Što je potpuno normalno, znaš. Ovako svi odlaze u hotel ili neki smeštaj i opet su, kako da kažem, u polju, u prostoru tog filma. Da, kao što je film na neki način bekstvo iz stvarnosti, da bismo stvarnost bolje upoznali, na taj neki način je i stvaranje filma i istovremeno bekstvo iz stvarnosti. To apsolutno je bekstvo iz stvarnosti. Ja znam po sebi kad snimam filmove, ja nemam pojma šta se dešava oko mene. Naprimjer, veliki sam bio opozicionar i na svim demonstracijama sam bio 90-ih i svašta tu, od studentskih do ovih 96. i 97. kad sam izvršio fakultet. Nama se 5. oktober desio u sred snimanja apsolutnih 100. I mi smo prekinuli snimanje 5. oktobra i otešli ispred Skupštine. Ali ja neko ko je bio i hapšen i toliko protiv režima, nedelju dana pre toga nisam imao pojma da će to se desi.
jer te film izbaci iz objektivne stvarnosti i ubaci te u nešto što je potpuno neki drugi svet. Tako da, to je divno u upravljanju ovih filma. A nešto bih samo dodao ono što si pričao o bioskopu Voždovac i tom nekom, kako da kažem, tim tačkama našeg identiteta. Mislim da smo se malo umorili, jer oko nas se strašno puno ruše simboli našeg identiteta i našeg sećanja. I onda kad se desi nešto što je drastično, a drastična stvar jeste da je bioskop Voždovac jedini simbol kulturnog identiteta na tom prostoru, na opštini Voždovac, onda se ljudima u stvari desi neki bes, pa bunt, pa onda taj bunt preraste u nešto što je artikulisana akcija spašavanja nečega. Ali znaš, kao što vidiš, oko nas ti identitetski elementi nestaju. I ja sam, bavići se ocem, u stvari, kad sam radio oca, otišao u Priboj, koji je simbol, u stvari, Jugoslavije, koji je grad koji je nastao kao simbol industrije te socijalističke federativne republike Jugoslavije. I to je sada sve rastureno i od toga nema ništa. A mi smo rođeni svi u toj zemlji i to je bio u stvari ta industrija i to sve što je FAP i Priboj kao grad su predstavljali, jeste deo nekog našeg identiteta. I to mi je bilo isto jako zanimljivo da u stvari na taj način se ja nekako opet bavim svojim identitetom, koji nestaje ili se menja, ili što kažeš, stvari se menjaju, pa to je i normalno. Nekada možda mi samo to previše emocionalno shvatamo, ali nije onog trenutka kada shvatiš da se neki svet ruši, a da taj novi koji se pojavljuje ne nudi nikakvo rešenje. Da. Sada, još jedna stvar koja mi je negde važna da postavimo kao taj temelj okvira razgovora kada govorimo o tvom opusu sa apsolutnim 100. Dakle, naš, pomenuli smo ono, nekakve motive, teme, junake, sukobe, te dramske sukobe i njihova potencijalna razrešenja ili nedostatak razrešenja. Nekada je samo postavljeno pitanje, nije davanje odgovora. I sad pričat ćemo i o to kako se ono film pravi, mislim da je to važno, strašno da govorimo o tome, da govorimo o tome kako se priče pronalaze i kako se ona te priče prevode u filmski jezik, ali isto tako je vrlo zanimljivo da li kroz te kreiranje tih svetova, kroz te eskapizme, kroz te relacije, međuljudske odnose koji stvaraju određenu ambijent i određenu atmosferu koja vjerojatno i vas uzajamno povezuje, se dešava i to da brojni reditelji, pa negde i ti, to se može primetiti kao pravilo, vrlo često rade s istim ljudima i istim glumcima. Pa jeste, znaš šta, mislim, ja pre svega radim s istom ekipom, to je ekipa, direktor fotografije s kojim radim od fakulteta, on mi je i kum, najbolji prijatelj. Nepotizam. Aleksandar Ilić. I scenograf i kostimograf i veliki deo ekipe. Pa ja nekako volim da radim sa ljudima u kojima imam poverenja i sa kojima se razumem dobro. I volim da nekako zajedno nastavljamo neku priču i da pokušamo da pronalazimo nešto novo što nas zanima. Volim i sa glumcima da radim nekim sa kojima sam već radio i isto u kojima imam poverenja, ali uvek volim u filmu da imam i nekog novog, posebno kad su glumci u pitanju. Nekog ko će mi biti izazov i ko će mi biti neko sa kim ću morati ponovo da prolazim ceo proces od upoznavanja preko dobijanja njegovog poverenja. I obično to tako. I volim kad je neko za koga mi kažu, kao što je bio Aleksandar Beček, kao, on je nezgodan. Sa njim je bilo najlakše da radim na svetu. Mislim, sa njim sam zaista divno radio i to je toliko bilo jednostavno onog trenutka kada sam ja dobio njegovo poverenje. A poverenje se dobija samo, kako da kažem, ne možeš da ga nametneš, moraš da ga dobiješ. Da, moraš da ga zaslužiš. Moraš da ga zaslužiš, da. Tako da ja volim da radim s istim ljudima, a kažem, volim od glumaca pre svega da je neko ko će tu stvar malo da mi razmrda i da u stvari me probudi. Jer strašno je važno da u stvari kad radiš da sebi postavljaš izazove koji ti ne daju da se uspavaš, koji ti ne daju da u stvari pronalaziš rešenja koje su iz neke zone sigurnosti, iz nečega što si već radio. Da.
strašno je važno, čini mi se, da u svakom filmu sebi postaviš nešto, neki cilj koji je potpuno drugačiji od onih koji si imao ranije. E sad, kada sam bio na toj predpremijeri i apsolutnih 100, sećam se, mislim da sam ja tada prvi put video Vuka Kostića. Ne znam da li mu je to bio prvi igrani film, stvarno ne znam, ono, grešim. Pa ja mislim da jeste, mislim da se on pojavljuje nešto u Munjama vrlo malo, da. U jednoj sceni, ali mu je to prva velika i svakako prva glavna uloga. Da. On je tad završio, recimo, mi kad smo snimali, on je završio treću godinu fakulteta. Da, to je ono, znaš, to je. Da. Da, tako da, sada, i onda ste nastavili, naravno, da radite, i zanimljivo je kako se određeni likovi koji se pojavljuju imaju i određene uloge, znaš, imaš tačno nekoliko glumaca koji su uvijek negativci, znaš, da. Provejavaju kao neki ono epizodni negativci, ali ključni za radnju svakako. Kao što se desilo, ne znam, u Klopci i u Krugovima, u Klopci i u Krugovima da. Isto, ali i sad kada se udaljimo od apsolutnih 100, zapravo ti si sa apsolutnih 100 i prvi put došao u kontakt i sa međunarodnom publikom negde, ali tako? Znaš, sad, da li je postala razlika u toj recepciji? To je nešto što me uvek generalno zanima. Razlika u tome kako naša stvarnost prikazana na filmu izgleda nama i kako ona izgleda kada se onda daje drugačije publice u drugačijim zemljama, drugačijim teritorijama, sa drugačijom kulturom, nasleđem, društvenom strukturom. Pa znaš kako, ja imam neku tu teoriju da tu nema razlike. I da u stvari je film, kao i književnost, a muzika naravno najviše, vrlo lako dolazi do publike koja je različita, ukoliko prenosi neku emociju. I ovde je pitanje intuitivnog, ličnog, emocionalnog doživljaja umetnosti. Kao što je sa slikarstvom. Da. Tako da ja mislim da tu razlike nema. Da, ma da slikarstvo mi je negde malo, mislim, umeju i drugi umetnosti to da budu, ali slikarstvo mi je negde možda najviše kao i poezija, recimo tu najhermetičnija u kontekstu ono, kapiranja ključa za razumevanje narativa ili onoga šta je umetnik zapravo želeo da kaže, umeju da budu vrlo zatvorene celine, dok je ono, filmski jezik kao i muzika a potom ih je ženost mnogo komunikativnija sa tog aspekta. Pa jeste, da. Mislim, s druge strane, slikarstvo je to što jeste i, i jedini problem sa slikarstvom je što ono traži prisustvo. Mislim, da. Ne možeš da se diviš i da osjećaš šta neka slika nosi, a preko kompa. Mislim, da. Moraš da budeš tu. Sa druge strane, što govoriš o poeziji, tu je prevodilaštvo strašno važno, kako je poezija prevedena, to je možda čak i u nekim situacijama ključno. Što se tiče filma, film je možda uz muziku nekako najuniverzalnija umetnost i svi mi gledamo filmove kao što slušamo muziku, tako da je publika širom sveta edukovana šta je film. Tako da, kažem, mislim da, ono što je zanimljivo, ljudi se svuda smeju na istim mestima, plaču na istim mestima, reaguju emocionalno, i to je praktično svuda. Eto, imao sam par nekih situacija gde je percepcija bila drugačija, recimo u Južnoj Koreji, i tu sam bio malo zbunjen, ali gde god sam se pojavljivao sa filmom su dosta slične reakcije bile. E sad, malo je naša publika naravno više kritična, zato što bolje poznaje tu stvarnost. Neka, ne znam, nemačka ili američka publika kad gleda Oca, ona taj svet kroz koji on prolazi prihvata kao neku stvarnost koja je takva. E sad, mi smo tu malo bolje publika, zato što mi znamo da li je ta stvarnost i da li je taj svet takav ili nije. Zato što, nažalost, većina nas ima nekakvog iskustva u vezi sa time, da. A ta stvarnost njima deluje strašno. Ali, kažem ti, znaš, umetnost je, mislim da je uvek ta emocija i energija. To su dve stvari koje publika intuitivno shvata. I meni je bilo zaista iznenađujuće i zapanjujuće kako publika dobro reaguje i kako slično reaguje. Recimo sa Krugovima. Krugovima je dugo trebalo da pronađu neki svoj put i da u stvari se pojave na Sundance-u pa u Berlinu, pa su mnogi selektori govorili kad su gledali film da im nije jasno tačno ko je ko i šta se tu dešava i ko su ti likovi u koji su vezi.
To jako puno selektora najvećih svetskih festivala zaista govorilo. Ali posle kad je film krenuo da se ide po festivalima, niko iz publike nikada to nije rekao. Mislim, niko iz publike nije postavio to pitanje. Da, ja kao publika ću ti reći da nisam ni u jednom trenutku imao tu dilemu. Hoću da kažem... Mislim, samo sam znao, izvini što te prekidam, samo sam znao da postoji anticipacija otkrivanja trenutka koji povezuje likove. Da. Znaš, i da si sve vreme u toj anticipaciji čekaš ono što je zapravo kraj filma koji ti ono odmotava celokupno klupko unazad, ali nije bilo nepoznatih u kontekstu relacija, više je bilo u kontekstu ono suspensa, što bi se znači stoji nekakva misterija, nekakav veo tajne, aha, na koji način su oni povezani, šta je to što se desilo, zbog čega su oni povezani. Samo ti je jasno da lika s početka nema i da je verovatno nešto vezi sa njime, ali šta, ne znaš. Pa jeste, da. Mislim, dobro, mi malo znamo i po imenima, znaš. Kad se neko zove Haris, mi znamo da je koje veroispovesti kad se neko zove drugačije, tako da mi to lakše hvatamo. Da. Ali moje mišljenje je da publika svuda reaguje isto. I to je strašno zanimljivo i to je baš lepo. Da. I kažem ti, neverovatno je, na istim mestima publika plače, na istim se smeje i, i to nekako, u stvari je film strašno univerzalna umetnost i verovatno smo svi mi širom sveta odrastali i učili film iz istih nekih u stvari primera i od Johna Forda preko Hitchcocka do nekih savremenih u stvari filmskih autora koji su značajni i veliki. S jedne strane, a s druge strane smo na kraju dana svi ljudi. Da. Znaš, to pa je... to je ključno. Da. Mislim da je to ključno. Ista je stvar kao je što je muzika u pitanju, samo što muzika naravno mnogo brže, jednostavnije i jače u stvari dolazi do naše emocije i intuitivnije. Mm. Film ipak ima jednu strukturu koja u sebi nosi deo nečega što je racionalno. To samu strukturu ima. A muzika je skroz... Da. Intuitivno. Sad racionalno, naš je isto vrlo maglovit pojam, naš, posebno kad uzmeš likove kao što je Lynch u pitanju, onda sve odlazi dođevola. E, baš sam čitao njegovu knjigu juče i prekjuče, gde on o tome baš govori. I to je zanimljivo kako neko čiji su filmovi potpuno intuitivni i pomalo i abstraktni, kako u stvari, kako on stvara taj film iz nekih slika, kao što taj film izgleda, bez neke ideje o priči od početka do kraja. Ali je strašno interesantno kako on u stvari na kraju to ipak racionalno spaja. Da. Jer tu mora da postoji jedna nit koja u stvari te slike i te doživlje koje on ima mora da spoji u jednu celinu. Da. I on baš o tome govori. I on baš govori o tome kako, eto, svi misle da kod mene to sad tako dolaze neke slike, impresije. Tačno je, to je tačno, ali na kraju to mora da ima neku strukturu. Da, da se poveže nekako koherentnu celinu, znaš. Da. I da to vezivno tkivo ima smisla. E, to je sad još jedna tema u filmskom stvaralaštvu i pričanju filmskim jezikom, jeste to organsko povezivanje celina, tako da sve ima svoj, od početka do kraja, bude jasno povezano, bude sastavni deo te celine, da nema viškova, da nema manjkova, znaš, da napraviš pravu meru između forme i sadržaja. I ono, kako znaš da je priča gotova? Kako znaš da je, sad je gotovo? Znaš, u kom trenutku pogledaš i kažeš, to je to, više ništa ne radimo. Pa dobro, to je, tu nema odgovora na to pitanje. To je Kurosawa ima tu rečenicu da u stvari jedan film možeš, jedan scenariju možeš da pišeš ceo život, kao što jedan film možeš da montiraš ceo život. I tu nema kraja. Svaki dan ćeš naći neko novo, malo, sitno rešenje koje misliš da je bolje od onoga što si uradio juče. Ali mora da postoji trenutak kada kažeš, pa to je to. Da li ti imaš ritualno taj trenutak? Ona? Pa ja ga odlažem uvek, posebno u montaži. U pisanju scenarija može da ga odlažeš zato što tokom procesa snimanja ti možeš stvari ipak malo da menjaš i menjaš ih prirodno, čim se pojave glumci, čim se pojavi scenografija, čim se pojavi cela ta stvar koja je živa, ove stvari mogu da se menjaju. Ali u montaži toga nema. U jednom trenutku moraš da kažeš to je to i da staviš tačku i to je za mene najteži trenutak. I to je kad završiš montažu slike. Da. Posle ide ton i tako. Ali za reditelj je taj trenutak u stvari neki rastanak od sopstvenog filma zauvek.
I to je jedan dosta čudan trenutak. Ako provedeš 3, 4, 5 godina, zavisi, baveći se jednom pričom i filmom i likovima i tom idejom, taj trenutak kada kažeš da je to to i gotovo, je dosta teška odluka. I on zapravo u tom trenutku počinje sopstveni život nad kojim ti više nemaš kontrolu. Pa ja to volim. Kad film krene, u stvari ti na neki način imaš obavezu kao sa detetom da u tim njegovim prvim koracima budeš tu, da kad krene ta premijera i sad taj neki početak života, ali onda onog trenutka kada počne više ljudi da ga gleda i kada uđe u bioskope i kada uđe u neki veliki festivalski život, onda to više nema veze sa tobom. Onda ga ti posećuješ kao što posećuješ odraslo dete. Vidite se na kafi, na ručku i tako dalje. Da. Tako da onda imate neki drugi odnos. Da, meni to u ovom trenutku delo potpuno nezamislivo. Pa i meni još uvek, ali jednostavno je to tako. I onda se ti malo odmakneš. Jer to je kao sa decom, znaš, ne možeš da ih držiš sve vreme. Možeš da pustiš taj svoj film i da živi on sam za sebe i da te živiš ti za sebe i ti i on idete dalje. Je li ima nekih razlika onda u odnosu na to kao prošlo je toliko godina i sad kad pogledaš unazad, da li nekad pustiš ono svoj film ono posle 20 godina, kao daj da vidim? Pa ne gledam, znaš, ja obično kad snimim film i kad se pojavi to, pošto mene taj proces dosta iscrpi, i na kraju dok ne kažem to je kraj montaže, puno puta gledam film i malo mi se smuči sve to. I kad film doživi premijeru, ja nikad ni na jednoj premijeri, ni domaćoj, ni stranoj, nisam gledao film. Znači, uvek sam na početku prvih 10 minuta i onda izađem. Jednostavno ne mogu da gledam. I posle izlaska filma nekih 5, 6, 7 godina uopšte ne mogu da gledam film. Nikad nisam pustio sebi da pogledam, ali mi se desilo, na primjer, pre 5, 6 godina, apsolutno sam bio na televiziji i nešto sam pri početku filma, kako je bio menju kanale, i ostavio. Da. I znači, to je nekih 15 godina posle premijere i odgledao sam ga do kraja. Ali ga nisam gledao kao da je moj film, gledao sam kao sad, eto. Da. Toliko je to sad već daleko i više sam imao neko sećanje na neke stvari, kako smo to radili i šta se tu dešavalo. I naravno bio sam dosta strožiji prema svemu tome nego što sam tada bio, ali ne volim kad završim film, pustim ga i to je to, mislim, ne gledam više. I nakon apsolutnih 100, znaš, ono, ostavio se film, on je krenuo u svoj život i kao dolazi trenutak, treba da se ispriča nova priča i tu dolazimo do teme ono, kako pronalaziš priču, kako znaš da je to ta priča i onda kako se ta priča posle, to je sad jedan posebna vrsta izazova, prevodi u filmski jezik. Pa znaš šta, to je za mene najteže. Za mene je to najteže i nisam siguran da imam odgovor. Da imam odgovor, ne bih snimao filmove na svakih 6 godina. Da. Verovatno bih snimao mnogo brže. Pa ja sam nekako, pokušavam da prvo nađem priču i pokušavam da nađem neki događaj koji mene intrigira. Nekada se to desi brzo, nekada sporo. Recimo, kad su Krugovi bili u pitanju, sedeli smo u Nemačkoj na nekom festivalu i moja žena je pročitala tu vest o Srđanu Aleksiću sa nekog portala. Ja sam odmah znao da je to nešto o čemu želim da snimim film. Da je to neki moj intimni junak tih 90-ih i tih svih strašnih stvari koje su desile tokom rata. Tako da tu nema pravila. Nekad brzo dođe, onda smo jako dugo za Krugove u stvari smišljali strukturu i pisali scenariju. To je najteži deo posla. Tražiš priču, čitaš neke zanimljive stvari koje se dešavaju i onda malo po malo u stvari praviš scenariju. Ali i opet intuitivno je. Osetiš kad je nešto što u stvari čime želiš da se baviš. Da. Da, e sada, kad dođemo do Krugova, tu će biti zanimljivo isto, zato što se Krugovi, jer su bazirani na istinitom događaju, postoji nekoliko elemenata tu koji su ključni, o njima ćemo govoriti kasnije, to je s jedne strane taj istraživački rad, gde sad treba utvrditi činjenice, treba upoznati likove, treba se nekako upoznati sa tim zeitgeistom, sa duhom vremena,
tada toga konteksta koji ti je negde intuitivno jasni, jer smo prosto odrastali ovde i nama koji smo sa ovih prostora, priroda tog sukoba i priroda njegovog čina, sad za one koji ne znaju čemu govorimo, dakle, u pitanju deču koji je za vreme rata 93. godine u Trebinju, tako? U Trebinju, ovaj, spasio civila muslimanske veroispovesti i onda su ga pripadnici vojske, srpske vojske, ovaj, prebili i on je posledicama tog batinanja u komi nekoliko dana kasnije preminuo, ali je on postao heroj tog vremena, ovaj, tog etničkog sukoba kao neko ko je bio ono čovek protiv zapravo toga za pomirenje i tako dalje, i on je postao simbol tog mira među narodima, ovaj, neke ulice su njegove, mislim da u Novom Sadu ima neki pasaž njegov, imaju u Beogradu, tako, imaju u Beogradu, LT, i da ima svoje i u Sarajevu ili gde već. Ne znam, Sarajevo, mislim da Pančevo ima, Pančevo, da. Moguće u Sarajevu. Moguće u Sarajevu, znaš, nisam siguran, treba provjeriti to. Ovo je sada, znaš, on s jedne strane ima taj istraživački rad, onda s druge strane ima ono što se u filmu desilo, a to je verovatno sad to sad pre, sve deo fikcije, kako se ogleda taj jedan čin sa, kroz razvoj likova u budućnosti. Znaš, sada treba razviti to tako da to bude i dramski uverljivo i ono životno uverljivo i, znaš, da istraži potencijalne, kreiranje potencijalnih svetova, kreiranje mogućih svetova zapravo iz jednog čina u jednom trenutku i taj kauzalni odnos, jel te, uzroka i posledice. Da. Ali pre toga, prema što dođemo do te vrste kompleksnosti, klopka je nešto jednostavnije u tom kontekstu, pošto je po romanu rađena, ali tako, znaš, sad kao, si je ono čitao roman, imao taj aha moment, ili je to nešto drugo? A znaš kako je to bilo? Ovaj, zaista je najteže da napraviš taj drugi film. Jer uvek je to, ovaj, ono što je Goran Bregović govorio, za prvu ploču se spremaš ceo život, a za drugu imaš godinu dana. Da. Ovaj, e sad, taj prvi film je nešto neverovatno specifično. To je opet Goran Marković, moj profesor, kaže, kad je dobar prvi, kad je prvi film dobar, on je uvek neki svet koji nikada do tada nismo videli. Ono što bih ja na to dodao, sa prvim filmom nemaš, ne kalkuliš, nego zaista napraviš ono što misliš i što osjećaš. Već sa drugim filmom postoji određena kalkulacija, koja ne mora da bude nešto loše. Ta kalkulacija dolazi iz iskustva koje već imaš sa prvim filmom. Šta možeš, šta ne možeš, šta je u stvari, šta komunicira sa ljudima, šta ne. To je već neka vrsta kalkulacije. I tu dolazimo do ono klizavog terena gde ljudi počnu pravi kompromise. Pa jeste, s jedne strane prave kompromise, sa druge strane, opet imaš tu stvar. Jedan film je incident, dva filma su već neki opus. Da. Ovaj, i onda ti počinješ da praviš nešto što u stvari je neki svet, tema i likova koje tebi interesuju. Ovaj, tako da sam ja dosta lutao posle Apsolutnih 100, koji je onako bila neka energija i neki moj bunt i ovaj, neko moje osjećanje prema tom vremenu. I onda sam razmišljao strašno dugo šta je sad neko moje osjećanje prema vremenu 5 godina kasnije. Ovaj, imao sam jedan scenarij koji sam pisao sa našim velikim rediteljem Vlatkom Gilićem, koji je veliki prijatelj mog oca bio. Ovaj, i čak sam dobio pare za taj film od Ministarstva kulture. Ovaj, i onda su mi Melina Koljević i Srđan Koljević dali roman Klopka i pročitao sam ga i odmah sam bio u fazonu, hoću ovo da radim. I vratili smo pare za ovaj prethodni film i krenuli se bavimo Klopkom. Jer mi se negde učinilo da u tom trenutku je ta priča koja je verovatno najmanje moj film od svih koje sam uradio do sada, ovaj, da je to neki moj odgovor tom vremenu. I da u stvari ako sam sa Apsolutnih 100 imao neki bes i krik i bunt da promenimo taj svet u kome smo živeli. Ovaj, Klopka je bila neko razočarenje što tih 5-6 godina posle te promene koja se desila 5. oktobra, mi nekako se nismo baš mnogo pomerili. Ovaj, i dalje smo verovali da ćemo da se pomerimo, nismo imali ovo saznanje koje sada imamo, ovaj, ali nekako sam ja u stvari bio jako razočaran što to društvo u kome živimo se nije zaista promenilo. Da. I tako je nastala u stvari Klopka i ono što je za mene bila neka važna stvar, to je zaista bio trenutak kada je ovaj, kao i danas u stvari, ali u tom trenutku su po svim novinama, tada su još uvek novine bile strašno važne, bili ti oglasi za pomoć ovaj, deci koja
treba da idu u inostranstvo se operišu. Tako da, to je mene negde pokrenulo i taj jedan užasno jednostavan narativ te priče, tog romana, i tako smo u to krenuli. Mm. E sad kažem, mislim da je Klopka možda najmanje moj film, a s druge strane možda najuspešniji da. Film, to je uvek jeste, zanimljivo. Ja, pa ja bih rekao da su krugovi možda... Pa ja mislim da su u bioskopskom smislu Klopka je najuspešnija i zbog toga što je to bilo u tom užem izboru za Oscara i u Americi imala veliku distribuciju. Mislim da je najviše ljudi čulo za mene kao reditelja zahvaljujući Klopci. Je li taj scenario nešto prodat posle bio ili mi se čini? Jeste, scenario je bio prodat za prava za remake, i dalje ta prava važe, ali znaš kako, to ti ono uvek kada je sve to aktualno u tom trenutku, to je moguće. I ja sam tad i bio u Los Angelesu i razgovarao sa tim ljudima i to je bilo vrlo izvesno i vrlo blizu, ali to se nije dogodilo zato što je pitanje te industrije strašno kompleksno i vrlo često projekti neki deluju da će biti sigurno realizovani pa ne budu i tako dalje. Uglavnom zavisi od glumaca da. Ko će tu moći da igra to, tako da to se nije desilo. Ali eto, to je sa Klopkom bila situacija gde sam ja u stvari... to je jedini film gde ja nisam učestvovao u stvaranju same priče, nego su mi Srđan i Melina doneli roman i rekli smo ok, meni se ovo strašno sviđa i mislim da je to neki moj odgovor vremenu u kome živim, ali je to stvar koju su mi oni doneli i u stvari sam pročitao i onda mi se to jako dopalo. Dok recimo Krugovi, to sam rekao već, kako sam čuo tu priču, sam znao da negde želim da se bavim pričom o Srđanu Aleksiću i negde sam znao da je Srđan Aleksić, što sam rekao već, neki junak sa kojim se ja poistovećujem, u stvari, koji bih ja voleo da jesam, u stvari, i negde, znaš kako smo mi živeli i kako su nam nametnuli neki heroje koji za mene nikad nisu bili heroji tih 90-ih, ja sam rekao sebi, ovaj momak je heroj. Onako kako ja doživljavam to herojstvo. Da, vrlo je zanimljivo kada govorimo, govorimo o Klopci, tu se otvara čuveno ono pitanje, film ili roman, kao, znaš, film ili knjiga, kao, znaš, to je, ali je zanimljivo govoriti o prevođenju knjige u filmski jezik. Ono prva stvar koja meni pada na pamet kao o tome govorim je ono Odiseja kao roman i kao film, ali je zanimljivo kod Odiseje što je ona nastajala paralelno u velikoj meri, jer je Clark slao tekst Kubricku ono dok je stvarao, pa je postojala ideja o filmu dok je roman nastajao, tako da je to možda ono najbolji primer kako su obe stvari jednako uspešne i jednako značajne i u svetu književnosti, odnosno u svetu naučne fantastike su i film i knjiga podjednako važni. Ali uvek postoji taj problem, ono, znaš, kao Gospodar prstenova, kao knjiga ili film, razumeš? U ovom slučaju bi bilo zanimljivo govoriti o tome, ali se takođe u Klopci otvara i jedno pitanje koje možda u apsolutnih 100 nije bilo toliko naglašeno kao jedan motiv, a to je klasna razlika. Znaš, klasna razlika direktno onako se ulazi u jedan prostor u kojem u apsolutnih 100 nije postojala. Pa jeste. Mislim da je to možda ključna stvar, ta klasna razlika. Pa znaš kako, pošto je apsolutnih 100 se dešava u Novom Beogradu, koji je prostor gde sam ja odrastao, a moje odrastanje na Novom Beogradu, mi nismo imali klasne razlike. I mi smo zaista u razredu, kod mene i u školi, mi smo svi bili isti. Mi smo u razredu imali dečaka čiji otac vozi kamion, i imali smo dečaka čiji otac je direktor neke velike, tada socijalističke firme. I to uopšte nije bilo važno. Da li ovaj imao više para, ovaj manje, čak i se dešavalo da radnička deca na ekskurzijama imaju više para od deci intelektualaca i direktora. Nisu postale klasne razlike. I bilo je važno, ti si u stvari bio poznat u školi, ako si dobro igraš fudbal ili basket, ili si dobar učenik, ili pre svega dobar si ortak. Da. Mislim, to su bile važne stvari. Tako da ja nisam imao svest o toj klasnoj razlici. A posebno nisam imao svest, odrastajući na Novom Beogradu, o nekoj razlici, da li neko Srbin, Hrvat ili ne znam šta. Ne. Mislim, mi smo na Novom Beogradu, koji je u stvari bio taj projekat
te socijalističke Jugoslavije, to nije postojalo kao tema uopšte. Ali pre svega ova klasna stvar. I to je toliko lepa stvar koju ja nosim iz svog detinjstva. Klasne razlike nisu postojale. Da, zapravo... Niti je nas to zanimalo, niti, mislim, znalo se kome šta otac, a to uopšte nije bilo važno. Da, ali zanimljivo je, zapravo ti si odrastao na Novom Beogradu dok se taj Novi Beograd gradio. Da. To je ono, dok je veliki deo Novog Beograda bila ono peščara neka, ili to gde su bile radne akcije i tako dalje, ti si ono to posmatrao dok se... Pa dobro, ja sam malo, ipak malo posle toga, ali se svega toga, mislim, sećam se tog vremena. Ne. Mislim, izgradnje tog jednog novog grada i novog sveta. Tako da, znači, kad sam snimao Apsolutnih 100, nisam bio svestan toga. I u stvari su te klasne razlike, što je strašno zanimljivo, počele se dešavaju posle 2000-te, suštinski. Znači, mi smo od 90-ih imali, to nisu bile klasne razlike, to smo bili mi i oni. Ovi s ove strane i mi sa ove strane. Ovi koji su za slobu i za sve to i mi koji smo protiv. Pa sad oni su se bogatili, naravno, ali su bili sa te strane. Ali se to nije posmatralo na taj način. Baš je zanimljivo, kad je bila premijera filma Mile Turajlić s one strane, ja se izvinjam, dokumentarni film da, izvanredan, da, da. S one strane svega, ili tako, izvinjam se, da. O Mili, sjajan dokumentarni film, i bilo zanimljivo, sa nama je išao na projekciju... Odnosno njenoj mami, da, jeste Srbijenki, i tom njihovom stanu. Sa nama je išao na projekciju jedan od naših drugara koji radi na velikoj Arte televiziji, jedan od direktora Arte France, i onda je on gledao film i njegov komentar je bio, pa kaže, meni je strašno zanimljivo, ja nisam znao da ste vi tokom 90-ih imali jedan tihi građanski rat. I onda sam pomislio, pa čovjek je potpuno u pravu. Mi smo 10 godina živeli apsolutno u jednom tihom građanskom ratu, u jednoj strašnoj podeljenosti, koja nije klasna, nego je to bio čisti jedan građanski rat, koji se dešavao onako iznutra. Da, da. E sad, posle 2000-te i sa tim dolaskom, u stvari, otvaranjem Srbije i tom jednom divljem kapitalizmu koji se kod nas pojavio, verovatno u najdivljoj formi koja postoji, možda je divlje to bilo u Rusiji ili nekim baš komunističkim zemljama, su počele da se dešavaju te klasne razlike i počele su klase da se pojavljuju. Tako da, kada sam rekao da je Klopka nekako moj odgovor na razočarenje što se 5. oktobra nije promenilo ili nije dogodilo ono što sam ja očekivao će se desi, a dogodilo se nešto drugo što sam isto mislio da neće da se desi, između ostalog je i ta stvar. A to je to pojavljivanje klasa. I u stvari to pojavljivanje te jedne nove klase, tih novobogataša, koji postaju ta jedna viša klasa i svih nas koji u stvari smo neka druga klasa. To je neki svet u kome mi nismo živjeli. Ali je zanimljivo kako se ta razlika, ta podeljenost u društvu je zapravo ostala na jednom perfidnijem malo načinu, teže uočljiva, ali je ostala. Ono što je kolokvijalno nazivano prva i druga Srbija, mada su mi ono ti komentari... Misliš danas da je ostala? Da, ostala je. Ja mislim da je ostala... Ostala je danas zato što je zapravo to političko nasleđe ostalo. Znaš, velika većina političkih aktera su i dalje iste osobe. Znaš, nema Slobodana Miloševića, ali manje više su svi drugi tu, znaš, iz tog perioda. I dalje živimo u jednom vrlo zatvorenom društvu i dalje živimo praktično u diktaturi i dalje živimo u jednom duboko podeljenom društvu i dalje živimo u jednom obespravljenom društvu i dalje živimo u jednom duboko siromašenom društvu. Kad govorimo o siromašenom, ne mislim samo finansijski, nego ono celokupni socioekonomski faktori koji utiču na kreiranje individue, pojedinaca, društava, zajednica, koje kakvih, problem obrazovanja, problem zdravstvene zaštite, problem raspodele sredstava, problem obrazovanja, problem milion i jedne stvari koja je mnogima i dalje nedostupna. U formativnim godinama klinci i dalje odrastaju na jedan vrlo, da li, znaš, neću kažem zastareo način, da bi to pretpostavio neki moderni način, ali prevaziđene sisteme, podele u društvu, od rodnih uloga do ovih preko onih, su i dalje vrlo jasno, nisu
evoluirale. I onda, i onda se nekako, mislim da problemi sa kojima smo se borili tada, se borimo i dan danas. Pa ja mislim da je sada situacija još mnogo gora nego što je bila. I mislim da je ovo što ti kažeš sve tačno. Da. Mislim da je posle 5. oktobra počela da se stvara ta klasna razlika, a imam utisak da, pošto je to kod nas jedan ipak nov proces, mislim da se poslednjih 5-6 godina taj proces zaista dešava ozbiljno i da se zaista dešava jedna ozbiljna nova klasa se pravi, ovaj, i trajno na neki način uspostavlja. Ovaj, to je ta ista klasa koja je u stvari nastala na prevarama i na krvi tih 90-ih, ali je tek posle 2000-te, a posebno poslednjih 5-6 godina, u stvari to što je ostvarila ili počela da ostvaruje 90-ih, uspela da pretvori u nešto što jeste nastanak jedne nove klase. Ne. Tako da ta nova klasa o kojoj sada govorimo, ovaj, ti što ih danas zovemo pobednici tranzicije, ovaj, oni su u suštini počeli da postaju ti, to što sada jesu i ta nova klasa, u stvari 90-ih, u vreme inflacije, u vreme ratova, u vreme prodaje goriva i svega što je bilo, cigareta i tako dalje. To je, tada je ta, krenula da nastaje ta klasa, a kao formu te jedne nove klase, novo bogataša, ovaj, je počela da dobija posle 5. oktobra, a mislim da je ovaj, u vreme ovog režima zaista nekako dobila i pravo i priznanje da to sad se izvanično i zaista ovaj, oformi kao ta jedna nova klasa. Da, legalizovali su svoje pobede. Je, tako je. I pa, očigledno imaju dosta pobeda. Da. mi, zahvaljujući njima, ovaj, konstantno živimo u porazu, ali ovaj, su oni u nekoj, ovaj, u suštini, u stalnoj pobedi. I ta činjenica koju si ti govori, da su to sve neka ista politička lica, koja su u nekom trenutku kao nešto otišla sa te političke scene, nešto izgubila posle 5. oktobra, ali evo ih, tu su. Mislim, što bi rekao, samo Miloševića nema, svi su ostali tu. Tako da, to je u klopci sam ja negde osetio da se taj proces dešava, ovaj, a kažem, danas je to zaista tako. I ovo što govoriš, ovaj, ja apsolutno mislim da mi živimo u diktaturi, da ovo što se nama dešava, da je po definiciji diktatura, ovaj, to ne znači, kad živiš u diktaturi, to ne znači da ne možeš da kupiš hleb, ovaj, i da jedeš. Ovaj, to znači da bilo ko od nas, da bilo šta drugačije misli, ovaj, od onoga što je taj politički establishment, da zaista je, mora da bude spreman da, ovaj, pretrpi napade, da pretrpi, ovaj, u stvari neku vrstu etiketiranja i da u stvari na najbrutalniji način, ovaj, se dešava razračunavanje sa njim. Samo zato što misli drugačije. Da, kad dođemo do teme oca, to će biti jedna od stvari koje ćemo malo detaljnije da obrađujemo, ali mi je sad zanimljivo ova nit koju smo uhvatili, gde je zapravo tvoj bunt sa okolnostima u kojima smo živjeli bio oslikan kroz dva brata, jel te, u apsolutnih 100, a onda imamo jedno novo vreme koje je došlo, ono, novog optimizma koji se ispostavio kao veliko razočaranje i onda jedna ogromna nesnađenost i jedno ogromno nezadovoljstvo koje nismo imali u šta da usmerimo i čovek koji je opet doveden na liniju egzistencijalnih odluka koje, bez obzira na odluku koju će donese, nosi sa sobom tragične posledice koje je jako lepo zapravo Glogovac oslikao u klopci, i mislim, odlično ime, ono, samo klopka, zaista je klopka, znaš, na mnogo nivoa ona to zaista jeste. Ali onda se sa krugovima dešava zapravo, znaš, taj bunt iz tog sveta koji je bio, mi sada imamo aktere koji su kreirali taj svet, koji sada žive jednu post, poslaratno vreme, jednu drugu stvarnost u kojoj se sada imamo epiloge njihovih života, gde ovoga puta s jedne strane smo bili izopšteni od međunarodne zajednice, ovoga puta ti likovi su u nekakvoj međunarodnoj zajednici, ali dalje zapravo duboko izopšteni od tog društva, kao građani drugog reda. Znaš, ti imaš tu sada priču o nekim imigrantskim
porodicama koje žive posledice života koji su napustili, a koji zapravo i dalje njihov, gde ostaju duboko ispod različitih slojeva društva u kojem se oni nalaze. I da žive nekakve paralelne živote. Oni se nalaze u tim drugim gradovima i drugim zemljama, ali dalje kao duhovi su u tim mestima. Potpuno nevidljivi žive i dalje stvarnost koja se desila pre, ovaj, koliko u tom slučaju ima, ne znam. Pa ima li čak 20. Ne sad, nego u filmu. A, u filmu, pa 12-13. 12-13 godina, zaboravio sam koliko ima. I onda se otvara taj plan. Sad se tu dolazi do jedne temporalnosti kao novog motiva koji ranije nije postao. Znači, sa svakim filmom se odmotava još jedan novi sloj sa kojim se zapravo suočava. Znači, sada imamo potencijalne posljedice jednog tragičnog čina koja je posljedica niza ljudskih odluka. Pa jeste, ja sam uvijek odbio, nisam hteo da pravim film koji se bavi ratom, jer ja nisam bio u ratu, a sam živeo u Beogradu i koji je bio, u stvari mi smo živjeli pod senkom tog rata. Mi kao nismo bili u ratu, a živjeli smo kao da jesmo u ratu. To je neki taj apsurd tih 90-ih. Ovaj, živjeli smo potpuno u nekoj atmosferi ratnog stanja, a kao nismo u stvari imali rat osim tog perioda bombardovanja. Ovaj, i onda me je zanimalo u stvari da... Izvini, molim te, osim bombardovanja, kao samo bombardovanja. Pa dobro, da, to je. Koliko smo ono... To je bilo samo par meseci odnosno na svih tih 10 godina. Pa jasno. Svega toga. Nego koliko bizarno, znaš, zapravo zvuči to kad posmetaš na taj način, da, ali da. Pa to jeste tako, da. Ovaj, pa moram da priznam, dobro si ja to rekao, pošto je pitanje nekog zapažanja, meni su strašnije bile ta 91. 2. 3. odnosno 92. 93. meni su one bile strašnije od samog bombardovanja. Da. Ovaj, taj neki period i te hiperinflacije i tog nekog užasnog straha koji se uvlačio u ljude i te jedne katastrofe koja je bila tako blizu nas, ovaj, na 100 kilometara. Ovaj, tih smrti, tih leševa koji su plovili rekama, tih nekih strašnih saznanja koje su dolazila do nas. Neka smo, tad nije bilo svega ovoga interneta, da, to mlađa publika možda ne može da razume. Ovaj, mi smo dosta sporo i teško saznavali što se tamo dešava. Meni je ta atmosfera tog, kako da kažem, neizvesnosti nekako bila puno teža nego samo bombardovanje. Ovaj, ne znam zašto, možda je to i neki doživljaj u tim godinama, ali neka neizvesnost i neki strah koji se ovako širio po celom tom prostoru u kome smo pripadali. Ovaj, zbog toga je to za mene taj doživljaj. Što se tiče krugova, ja sam onda shvatio da u stvari da kroz Srđana Aleksića želim da napravim film o ratu, jer nekako ne mogu da ignorišem da se taj rat desio, i da i za nas koji smo živjeli u Beogradu, da nam je on promenio život. I da nas je on negde duboko odredio. I da neću da pravim nikada ratni film i film o samom ratu, jer u ratu nisam bio, a opet se vraćamo na ono pitanje iskustva. Ovaj, mislim da ne bi bilo istinito to da radim. Ali je to neka post-trauma. Post-ratna trauma, kao što kažeš, svi su ti ljudi u stvari žive i živeće do kraja života traumu jednog događaja. Ovaj, odnosno, živeće pod senkom tog događaja koji je apsolutno promenio njihov život. Da. Na vrlo različite načine. Od onoga što igra Nebojša Glogovac, čoveka koji u stvari nije ništa učinio da spasi svog najboljeg druga, koja je možda neka pozicija svih nas ovde u Beogradu. Znaš, da. Mi smo demonstrirali, bunili se protiv rata, nešto pokušavali, ali u stvari ništa nismo uradili. Ovaj, a verovatno nismo ništa ni mogli, ne verovatno, nego sigurno nismo mogli ništa da uradimo. Do u stvari ovog čoveka kome je taj događaj podario život, nastavak života, a sa druge strane doneo jedan ožiljak koji je strašan. Strašan i užasno dubok. I ožiljak koga on neće moći nikada da se oslobodi. I u stvari... to je jedan od razloga koji njega čini apatridom. Da. I u stvari on ne pripada ni tamo gde je otišao, a još manje pripada tamo odakle je pobegao. I u stvari ga stavlja u neki apstraktni prostor u kome, kao što su i one zgrade gde on živi, jedan apstraktni prostor u
kome je on osuđen da živi do kraja života. Niti ima tu novu zemlju, a on u svoju domovinu je zauvek izgubio. Da. Tog trenutka kada se to desilo. Taj film bi zapravo mogao da se zove i Između svetova. Pa jeste, da. Mislim da ima nekoliko filmova koji se tako zove. Da, ne znam. Jeste. Pa znaš šta, to je upravo to. To jeste Između svetova i svi ti junaci jesu Između svetova. I kada smo sada govorili o tom junaku, o tom Harisu koga igra Leon Lučev, koji je u stvari apatrid i u svojoj zemlji, u toj zemlji gde sada živi. Isto je tako postavljen i lik doktora koga igra Nebojša Glogovac. I on je nekako, niti je tamo, niti je ovde. Isto je to slučaj i sa ovom Hristinom Popović, u stvari sad sam zaborio kako se zove taj lik. To su ti ljudi koji će zauvek biti neki nomadi. Jer je taj događaj i ta strašna stvar koja se desila, u stvari napravila njih ljudima koji će u stvari do kraja života da beže. Da. Kao da beže od svoje senke. Kao da beže od tog događaja koji ih je toliko promenio i kao da u stvari kroz to stalno bežanje i nomadski život u stvari pokušavaju da pobegnu tog sećanja. Sa Glogovcem u filmu Klopka se otvara nakon čina, se otvara jedna dimenzija koja postaje ključna posle za razumevanje krugova. Jedna od dimenzija, a to je krivica. Znaš, krivica nakon čina, u ovom slučaju ubistva, jel te, u Klopci, ovde se osjeća, ovde se ta tema krivice kao motiv, kao još jedan sloj u tvojim pričama, se otvara kao jedna od ključnih stavki koja opseda sve likove. Znaš, imaš samo ovog generala, vojnika, šta li je već kako se zove, zaboravio sam mu ime u filmu, kao lika koji je... Što Boris igra. Tako je, da. Kod njega jedino otvaramo, jedino on ostaje otporan na to osjećanje do samog kraja. Znaš, do samog kraja, da i kod njega postaje jasno, možda i snažnije nego kod drugih likova, to osjećanje krivice. Ali to osjećanje krivice onda... posledično otvara i temu opraštanja, temu pomirenja, koja je možda jedna od najvažnijih tema koje bi naše generacije trebalo da razreše, barem kada govorimo o ovim prostorima i da se negde možda jednog dana zauvek stavi tačka na sukobe koji su se desili pre 30 godina. Pa jeste, mislim da je to za mene bilo dosta važno u smislu da ja nemam dilemu da li oni koji su zaista krivi, kao što je to u filmu Boris Isaković, koji su počinili zločin, da li su oni krivi. Mene uvek zanimala krivica kod onih koji nisu činili, nego baš ništa nisu učinili da se to ne dogodi. Kako kaže, da bi zlo pobedilo, dovoljno je samo da oni koji su dobri ne urade ništa. Pa jeste, znaš, mislim da ono što je za mene bilo jako važno sad kada pričamo o zločinima tokom ratova, pričamo o Srebrenici, pričamo o ne znam čemu sve što se dešavalo, groznim stvarima, Vukovaru, ja tu nemam uopšte dilemu, znači to, ti ljudi koji su to radili, o njima uopšte ne bih razgovarao. Kažem, krivica je nekako meni zanimljiva kod nas koji u stvari smo... nismo ništa uradili to da sprečemo ili smo nedovoljno uradili da to sprečemo. Da. Čini mi se da je to nekako mene u stvari zanimalo, jer je opet bila neka moja lična pozicija. Sa druge strane, sad opet ne bih da zvučim kao neko iz nekog NGO, ali u tom trenutku sam smatrao da je strašno važno da se mi kao društvo suočimo sa time što se dešavalo 90-ih. I da to nije sad pitanje NGO-ovskog pomirenja i projekta pomirenja, jer pravog pomirenja posle takvih grozota nema, ili ga nema jedno veliko vreme, i nekad je pogrešno i mene malo nervira i ta potreba sad će biti pomirenje, neće biti pomirenja kad mi odlučimo da će biti pomirenja, nego je to jedan proces, jedan dugotrajan, strašno dugotrajan proces, gde neki ljudi povrate neko poverenje koje je potpuno izgubljeno. Koje je izgubljeno u krvi njihovih najbližih. Koliko je potrebno decenija, možda i vekova, da se to poverenje povrate. A koliko se lako uruši? Pa, kao i svaka stvar. Da.
lako se rasturija, da se ponovo izgradi je užasno teško. Ali sam ja zaista smatrao da je važno da se suočimo kao društvo sa tim što se dešavalo. Imao sam utisak, taj film je sniman 2011. pojavio se 2013. Imao sam utisak u tom trenutku kad smo pisali scenario 2010. 9. 10. 11. da smo mi kao društvo nekako blizu toga. Da smo možda na korak da kažemo sebi ok, neke stvari su se dešavale. Kakva zabluda. Međutim, vreme me je potpuno demantovalo. Da. Postoje taj jedan trenutak kad su uhapšeni Karadžić pa Mladić, kada je postojala neka, kako da kažem, čini mi se postojala neka atmosfera spremnosti da se o tome razgovara zaista iskreno. I onda je to potpuno nestalo i mislim da je to sad tako zauvek i sva te naše netrpeljivosti, u stvari to sad Srbi, Hrvati i tako dalje, što se sad dovodi do nekih apsurdnih banalnosti kao sad glasanje na IMDB-u, da. Su postale i bit će u buduće oruđe neke političke manipulacije. E sad, da, ta politička manipulacija, zapravo to veštačko upumpavanje kao injekcijom steroida, ono, upumpavanje tih ideja, da li nacionalističkih, da li ovakvih, da li onakvih, je upravo jedno od ključnih oruđa koje nam ne dozvoljava, koje nas imobiliše, koje nas parališe da kao društvo nastavimo dalje, da se možda ono odmotavamo odnos prema tim stvarima u prošlosti. I veoma je zanimljivo kada govorimo o njima, znaš, kada posmatramo film i kao što su Krugovi i kada posmatramo unazad, određivanje i projektovanje potencijalne budućnosti naš tih činova. To je ono što je meni fascinantno, recimo, u našu Krugovima. Znači, ti si uzeo jedan trenutak, znači, te potencijalne aktera, ali si ih onda izmestio potpunosti u jedno vreme kasnije. Znaš, kako je izgledalo građenje te priče uprouzrokovane tim jednim stvarnim događajem? Pa, da. Jer, to... Ja zapravo, izvini samo sekundu, jer ja ne znam koliko su stvarni životi likova ili je to fikcija? Pa to je potpuno fikcija. Potpuno fikcija. Ovo što pa to, se dešava 12 godina kasnije, tako, to je potpuno fikcija. I neki od tih likova dosta važnih u filmu su potpuno izmišljeni, kao ta devojka ovog mladića u filmu Marka, u stvarnom životu Srđana Aleksića. Otac njegov je stvarni, inspirisan stvarnim čovekom, ali i u njegovoj priči postoji jedan deo, kako da kažem, inspiracije u onome što se zaista desilo. U svemu ostalom, u životu Harisa, ovoga lika, zaboravio sam kako se zove, lik Hristine Popović, to je sve fikcija. Pa, kad sam čuo tu priču, odmah sam osetio da je to nekako neka moja vrlo intimna veza sa tim vremenom i neki odnos prema nekom herojstvu i moralnosti, kako ja to doživljavam, ovako iz fotelje, udobne, dorčelske, malo elitističke, ali dobro, ali je negde intimno, negde je ono što ja zaista osjećam. I onda sam u stvari shvatio da ta stvar sama po sebi je strašna, to njegovo ubistvo je strašno, to kako se to dogodilo je strašno, i šta sad sa tim? To je jedan zatvoreni krug jednog zla, u kome nema rešenja. I onda sam počeo da razmišljam sa Srđanom i Melinom da, i razgovarali smo da u stvari je jedini smisao tog filma da u stvari da vidimo da li taj jedan događaj može da otvori malo, da otkrije neka vrata i da uđe neka svetlost. I da uđe neki vazduh u svet u kome živimo. I da li ta stvar, taj događaj, to žrtvovanje u stvari kao u antičkoj tragediji, da li je moguće da se taj čovek žrtvovao da bi nama bilo malo bolje, da bi mi malo bili pametniji i da bi živeli u nekom, kako da kažem, društvu i državi koja je poštenija. Da, jebem ti te stare Grke, izgleda su znali sve osim da su stari Grci. Sve su nas, da. Tako da, eto, toga smo krenuli. Da. I u stvari, kako sada ta stvar, da li može da nas malo, neću da kažem da nas napravi boljima, to su isto neke fraze sad, nas nešto pravi boljima, ne pravi nas ništa boljima, mi smo to što jesmo i reagujemo na određene situacije. Ali da li u stvari to žrtvovanje može da nekako donese
neki novi život. Da. Eto. I to nam je bilo strašno zanimljivo. Ovaj, i u stvari, kao i u svakom filmu koji sam radio, to sam skoro u stvari shvatio, da sam nekako uvek verovao da postoji neki izlaz iz svega toga. Da to vrlo često ne deluje tako, ali da postoji neka nada. Posebno u tvojim filmovima. da, pa to. Ovaj, da postoji neka nada. Da, kao... apsolutnih sto, to što ovaj, Vuk Kostić ostane živ i nekažnjen i nastavi da se bavi streljaštvom, da je to neka nada za tu generaciju koju sam ja tada pripadao. Da u Klopci gde deluje da nije, nema nade uopšte, ali je nada u tome što je ovaj sin operisan i što će da ima neki život, da. koji je nastao u stvari na smrti njegovog oca. Da. Ali nekada je to tako i da. U istoriji je to vrlo često. Ovaj, u ocu je isto na kraju, u stvari to kada na kraju jede taj hleb i nekako postoji neka nada da će jednog dana te stolice koje su sada prazne da budu popunjene i da tu budu njegova deca. A u krugovima? I njegova žena. Pa u krugovima u stvari u tome kako, da kažem, pre svega u odnosu koji imaju Aleksandar Berček i Nikola Rakočević. Da. Gde u stvari... Kada on njega, kaže da, to je moj da, sin. Gde on njega prihvata kao sina, pa tu je to neko, eto. Ja sam se trudio i plašio da to ne bude opet neki, kažem, NGO-ovski motiv pomirenja i sad ovaj, pitanje, čak sam sebi postavljao pitanje da li otac koji izgubi sina, da li bi ikada rekao takvu rečenicu? I da li je moguće da u stvari toliko pretovari kroz svoje stvari, kroz svoju dušu, da u stvari sinu ubice svoga sina u stvari praktično ga prihvati kao sina? Pa kao što je pretovario kamenje za građenje crkve s jednog mesta na drugo. Pa jeste, i tu sam shvatio da u stvari u tom motivu koji možda nije istinit. Možda eskapistički, možda čak negde bajkolik, da u tom motivu vidim smisao bavljenja tim filmom i vidim tu nadu i vidim razlog da u stvari verujem da to može da se desi. Da. Ovaj, jer to je ono, ovaj, opet, to sam 100 puta pričao, ali zanimljivo kada je Hitchcock došao u Hollywood kao poznati britanski reditelj, ovaj, počeo da radi za velikog producenta Davida O. Selznicka i onda su mu svi govorili, njegovi prijatelji i supruga Alma, da će morati da radi filmove koji imaju happy end. I onda je on otišao na ručak sa Selznickom i vratio se, svi su čekali da čuju šta mu je Selznick rekao. I Selznick mu je rekao, ja od tebe neću tražiti da praviš filmove koji imaju happy end, ali moraš da praviš filmove koji imaju nadu. Ovaj, i ja sam shvatio da u stvari tu negde ta neka mala nada, to može da bude jedan prostor, mali prostor za neko svetlo, da je meni lično, intimno, ovaj, neki smisao da se time bavim. Tu je ono gde je Kafka bio poseban, znaš, kao njegovi likovi počinju na dnu i onda propadnu. Pa dobro, jeste, to je. I ima puno filmova i književnosti, pre svega, koja je takva, koju ja strašno volim. Zato što postoji, znaš kako, umetnost u suštini treba da provocira. Da. I to je najvažnije. I nekada, ne uvek, naravno, neka dela koja ne nude nadu, nude provokaciju, a ta provokacija budi nadu. Da. Budi rešenje i samim tim budi nadu. Nekada je provokacija te beznadežnosti, koja mora da bude strašno umetnička i poetska. Da nam zgrabi srce i da ga iščupa, toliko snažna i intuitivna i sugestivna, da ona kod nas kao čitalaca ili gledalaca proizvede nešto što jeste nada. Što je na kraju u stvari suština umetnosti. Da, i to je još jedan on univerzalni motiv umetnosti koji ljudi često prenebregavaju na neki način, jeste da iako možda umetnost nije stvarna, njene posledice su stvarne u tom kontekstu. Znaš, ja pre i posle neke knjige, posle dobre knjige ili dobrog filma ili naš dobre muzike, nisam isti čovek. Malkice na nekom minijaturnom nivou, mikronskom, sam drugačiji, ali sam drugačiji. Znaš, i onda agregat, odnosno kumulativni
skup svih tih nekih sitnih promena vremenom mene čini danas čovekom kakav sam, kakav jesam u odnosu na čoveka kakav sam bio pre. Znači, ta evolucija, zapravo te promene se konstantno dešavaju. A ja mislim da je to strašno važno što kažeš. Znači, i mislim da ljudi ne razumiju suštinu umetnosti. Suština umetnosti je da nam donosi neke različite i nove emocionalne sadržaje. Znaš, ona ne sme da bude umetnost, ne sme da bude sluškinje društva. Umetnost mora da donosi nešto što je mnogo više od stvarnosti. Neku umetničku, poetsku stvarnost. Neki svet koji je drugačiji. Sa druge strane, što je jako važno, što najviše ovde ljudi ne razumiju, umetnost ne sme da potvrđuje naše stavove. Ona mora naše stavove da provocira i da nas tera da razmišljamo da li su oni ispravni. Da. I da nam donosi nešto novo. Neko novo emocionalno, pre svega, saznanje koje nismo imali pre toga. To je ovo što kažeš, kada pročitaš neku knjigu koja te obogati, posle koje kažeš, pa sad sam malo bolji, pametniji, drugačiji. To. A to je zato što ti ona donela neko novo saznanje emocionalno. To. Pre svega emocionalno. Pa da, ja kažem... Nešto što nije, što ne ide uz dlaku sa onim što ti već znaš. Što ti je neki malo drugačiji pogled na svet i na stvarnost i na život i na ljude, je li tako? Da. I to je strašan problem ovde što ljudi misle da umetnost služi da potvrđuje naše stavove. Ne, suprotno. To je, ja kažem, znači, ja na početku i na kraju jedne knjige nisam isti čovjek. Čovjek koji je počeo da je čita i čovjek koji je završio da je čita su dve različite osobe. Tako je. I vrlo često filmski likovi, junaci, književni junaci, kreirani identiteti nekih bendova ili, znaš, su mi mnogo bolji prijatelji nego brojni stvarni ljudi koji su mi prijatelji, znaš. Onaj Raskolnikov mi je ono draži sagovornik nego neki ljudi koje zaista poznajem. To što su oni fiktivni likovi nisu zbog toga u kreiranju moje ličnosti manje stvarni. Pa jeste, znaš šta, mislim, veliki deo, kako ti kažem, veliki deo naše stvarnosti je fiktivan. Pa, apsolutno. Mi, pored toga što živimo realan život, plaćamo račune, idemo na posao i tako dalje, mi u sve to živimo i neki svoj, fiktivni život. I on je deo naše stvarnosti. On nije deo naše banalne svakodnevnice, da. Ali deo našeg unutrašnjeg života i kao deo našeg unutrašnjeg života je i deo našeg odnosa sa drugim ljudima. Znači, to što si čitao Hamsuna ili Dostojevskog ili što si juče pročitao, ne znam, lupiću sada, Roberta Bolanja, ja sam čitao, to utiče na moje odnose sa ljudima koji me okružuju. Pa. I zato je umetnost toliko važna. Da. Glad Knuta Hamsuna je meni jedan od najdržih romana. Znači, ja ne bih mogao, još 3 sata ovde da sedimo, ne bih mogao da objasnim koliko je meni taj roman promenio život. Posebno što sam ga pročitao kada sam imao 16 ili 17 godina. E, sada, 16 godina. Ono, kako smo gradacijono krenuli, jel te, znaš, ono, kako su se motivi i stvari menjali, znači, sa izborom likova, sa izborom tema, sa izborom motiva, sa tim svetovima ideja koji se sučeljavaju i u tim sukobima, ono, uvek ima nekih tragičkih junaka, jel te, koji stradaju, ali koji proizvode nešto novo, dakle, nekakva dinamika se iz toga rađa koja stvara nekakvu nadu koju ti govoriš, i onda kako su se slojevi nadograđivali samo kroz tvoje stvaralaštvo, kako su nijanse postale sve suptilnije, ono, do neprepoznatljivosti u koje jako, gde su izbori tvojih junaka sve teži i teži, znaš. Sa Vuk Kostić je imao jedan izbor koji je bio dosta težak, sa Glogovcem je to bilo mnogo teže, potom je to u krugovima se ta stvar zaoštrila i proširila na više likova koji su živjeli te posljedice, i sada sa rođenjem klasne razlike, sa rođenjem tih ono pobednika tranzicije, jel te, i tako dalje, mi sada u filmu Otac, do kojeg sad stižemo, imamo jednu sad totalno novu dimenziju, socijalnu dimenziju, odnosno jednu borbu sa tim, kad smo se videli na kafi, pa sam ti rekao, ono, tamnim vilajetom, ono, koji se u ovoj zemlji naziva socijalna zaštita. Ko je tu tek, ono, ako, znaš, ja ću se truditi da tu zaista ne govorim puno, jer ako razvežem jezik, ode sve dođevola. Prikazuješ
dakle, film Otac, u kojem se radi, jel te, o ocu, u kojem su deca oduzeta u tom sistemu socijalne zaštite, gde se dešava jedna ogromna nepravda, gde on otkriva zapravo da postoji sad jedan koruptivni element i da se ti zapravo tu prvi put suočavaš sa sistemom. Sistem je nekako uvek bio u tvojim filmovima kao bog, ono, opšte prisutan, ali nevidljiv. U Ocu on prvi put se ono ovaploćuje i imaš ono čoveka protiv sistema, tog malog čoveka koji sada kreće u tu neku borbu, koja je opet inspirisana stvarnim događajem. I, ovaj, i pravim likom, stvarnim likom. I sada tu je ta evolucija ono od ono, pisanja scenarija romana do zapravo inspiracije stvarnim događajem negdje u prošlosti do nečega što je sada mnogo bliže sadašnjem trenutku. Da li se nešto menja kod tebe u tvom odnosu prema radu ili načinu na koji posmatraš stvari ili osjećanju na koji posmatraš stvari kada, znaš, ono, radiš ono, film inspirisan romanom i film inspirisan stvarnim događajem? Da li imaš neke osjećaje odgovornosti ili nečega što se menja u svemu tome? Pa, znaš kako, to je uvek je različito. Eto, sad imam jedan film sam radio po romanu, pa ne mogu sad mnogo o tome da pričam. Kad je Klopka u pitanju, tu smo mi imali sreću što je pisac romana Nenad Teofilović dozvolio da mi to potpuno promenimo. Ta priča se dešavala 90-ih, mi smo prebacili u savremeno vreme, užasno puno toga smo promenili. Da. I on je imao razumevanje i negde osetio da mi zadržavamo neki duh tog romana, a smeštamo ga u neke potpuno različite okolnosti. E sad, što se tiče priča po istinitim događajima, ja mislim, sad to malo profesorski, ali neću mnogo da pametujem. Slobodno ovdje imaš prostora za to. Ne, pa mislim, više treba pričati intuitivno negde, ne. Nego sad to profesorski. Ja nekako mislim kad se film radi po istinitom događaju, da je to uvek početak neke dramske situacije, a da film mora da bude o nečemu drugom. Da mora da postane mnogo više od samog tog događaja. Odnosno, mnogo više od samog života. E sad, tako je to bilo u krugovima da u stvari je taj događaj postao samo situacija za priču o refleksiji, o tome kako u stvari je taj događaj uticao na neke druge ljude. A ovde sa ocem je bilo zanimljivo, ja sam pročitao tu priču i odmah sam se nekako uhvatio za to. Kada jer, si je pročitao? Pa pročitao sam na nekom portalu, mislim. Da. I onda sam se izguglovao i pronašao. Zanimljivo što pitaš kada. U tom trenutku je čovek, stvarni čovek, Đorđe Joksimović, već bio ispred ministarstva za rad. I ja sam odmah sledeći dan otišao i upoznao ga i počeo sa njim da pričam. Ali recimo sad kad me pitaš kako sam došao do te priče, najlakše sam u stvari radio na Ocu i nekako je sve išlo najjednostavnije, najbrže. U stvari, jednog trenutka kad sam pročitao priču o čoveku koji je od Kragujevca hodao do Beograda u znak protesta do ministarstva gde je u stvari spavao i čekao da ga prime i borio se za svoju pravdu. U stvari, tu sam intuitivno odmah video neke slike i pomislio kao ovo može da bude neki srpski Paris, Texas. I ta sinefilska, u stvari, energija me odmah uhvatila. By the way, Paris, Texas je jedan od boljih soundtracka, ono. Jest. I onda sam nekako to me pokrenulo i onda sam razgovarao sa Đorđem i u stvari negde u razgovoru sa Đorđem shvatio da ono čega sam se najviše plašio da nije tako, a ja sam se plašio da u stvari celo to njegovo putovanje jedan osmišljeni marketinški fazon da u stvari privuče pažnju javnosti i da tako u stvari kroz to rešava neku svoju stvar, a možda čak i šire od toga, iza svega toga stoje neki ljudi koji u stvari imaju neku, kako da kažem, politički pogled na sve to. Toga sam se plašio. I onda sam razgovarao sa Đorđem i shvatio sam da je on u stvari na to putovanje krenuo upravo onako kako bih ja voleo da se to desilo. Nekako intuitivno, bez nekog razmišljenja. Da nije čak tu ni stvar da li imao pare za kartu. Ko Forrest Gump. Da je samo krenuo, da su samo krenule, noge same krenule. Da. I onda sam u stvari shvatio da hoću da napravim film o čoveku koji odluke donosi intuitivno, da to ništa nije iz glave, da tu postoji neki
neki snažan, na snažna sila koja čoveka povede u nekom pravcu. A ta snažna sila je nekako njegovo intuitivno osjećanje šta je dobro, šta loše. I to nije neka borba za neku pravdu. On se bori čovjek za svoju stvar. I samim tim što se tako žestoko bori za svoju decu i za svoju porodicu, on postaje simbol. I eto, to mi je bilo zanimljivo. I druga stvar, onda u stvari u razgovoru kasnije, dosta kasnije sa Goranom Bogdanom, kad smo već krenuli da radimo i da pričamo o filmu, smo u stvari došli do nečega što sam prvi put radio kao reditelj, a to je, rekli smo jedan drugome, rekao, vidi ovako, sada mi ne smemo ni ti ni ja da budemo pametniji od čoveka čim životom se bavimo. I to ne mislim na stvarnog čoveka, nego mislim na lik. Znači, lik sad već zovemo čovekom, iako je to lik. I ajde da uđemo u njegove cipele, ajde da uđemo u njegovu kožu i da probamo samo da ga pratimo. Nijednog trenutka ne sme da postoji naš komentar u odnosu na njegovo putovanje, u odnosu na njegov život, u odnosu na njegove odluke. Mi moramo da budemo on, da budemo njegovi, ili makar njegovi posmatrači, da smo ovde kao neka ptica koja mu je sve vreme na rame. I da pokušamo da taj svoj ego, intelektualistički ili bilo kakav drugi, da ga bacimo ili da ga makar stavimo po strani. I to je za mene bio jedan strašno zanimljiv izazov i za Gorana, i on mi je mnogo u tome pomogao, baš zato što je on tako jedan strašno intuitivan čovek. I skroman čovek. I čovek koji u stvari ume svoju taštinu da stavi po strani. I mi smo se trudili, nas dvojica pre svega, da te svoje taštine sklonimo i da nekako što otvorenije, iskrenije uronimo u svet tog čoveka. Tako da je otac za mene bio jedno strašno zanimljivo putovanje, baš putovanje, s obzirom da on putuje kroz ceo film, ali sam ja nekako možda najviše od svih filmova se prepustio tom filmu i stvarima kako će se oni da dešavati. Naravno, sve je bilo pripremljeno jako precizno, jako dobro, i Goran i ja pre svega smo imali probe nekih skoro 3 meseca, svaki dan. Znači, mi smo svaki dan po 5-6 sati, kao ti i ja sad ovako, sedeli i razgovarali. Odnosno, 3-4 sata pre podne, par sati po podne, jer je on trenirao, morao da smrša 15 kila. Koliko mu je trebalo da smrša 15 kila? Pa, 2,5 meseca. Da. Znači, intenzivne dijete, intenzivnih treninga, ozbiljnih i tako, strahovite, strašne posvećenosti. I mislim, čujni metod. Da, ali mislim da to u tom vremenskom trajanju i može tako. Da. Mislim da ne može čovjek sad sebe da 6 meseci takvog života. Mislim da je to što je kraće, to je... Kakve su stvari izranjale u tim razgovorima između, kada sa nekim provodiš sate svakodnevne komunikacije, svašta je ispliva na površinu sigurno? Pa jeste. Tu pre svega je bilo važno uhvatiti tu stvarnost i tu istinitost. Znaš, za mene otac bio izazov zato što je taj junak najdalje od mog sveta. Znači, svi junaci kojima sam se pre toga bavio su bili iz mog sveta ili bliski mom svetu. Možda najviše lik koji igra Glogovac u Klopci. Da. Znači, to je neki čovjek koji završio fakultet i uradio sve kako treba, a onda je suočen sa vremenom u kome živi i prostorom u kome živi. I ovde sam se plašio, taj svet siromaštva, tako velikog siromaštva, je nešto o čemu sam ja znao i što sam viđao, ali nije svet mog odrastanja i nije svet mog života i nije nešto što sam ja u stvari iskusio u životu. Niti je to Goran iskusio u životu. Tako da smo tu bili jako, pre svega su ti razgovori bili važni da opet ne pristupimo o tom svetu sa taštinom nekom i da u stvari vrlo polako, obazrivo i sa velikim poštovanjem tom svetu pristupimo. Da. Da ga razumemo, da ga uhvatimo. I to se vraćamo na ono čemu si pričao, o tom iskustvu. Ja nemam to iskustvo, ali sam zaista polako ulazio u to i pokušavao da taj svet nekako razumem i odgonetnem i u stvari da ga predstavim
onakvim kakav jeste. Ovaj, da opet ne pređemo jednu granicu, znaš, koja je jako važna, da ne bude da manipulišemo siromaštvom, znaš, da je siromaštvo opet neka, kako da kažem, alatka u nekoj našoj manipulaciji opet i publikom i festivalskom publikom da. I tako. Ovaj, jer bi samim tim izdali taj svet. Izdali bi ga ako bi ga napravili u stvari gorim nego što jeste. Da, ili možda najgore od svega da taj svet postane instrument, znaš, za manipulaciju nečime ili prikazivanjem nekakvih svetonazora koji možda nije neophodno da budu prisutni, već samo da se da jedna jasna slika, znaš, iz koje bi publika možda trebalo sama da ostane da zaključi. Pa to je ovo što si govori o odgovornosti. Odgovornosti kada radiš nešto po stvarnom događaju. Da. Odgovornosti pre svega prema konkretnim ljudima, a ne samo to, odgovornost je prema tom jednom svetu koji mora u svemu tome kako ga predstavljaš da zadrži svoje dostojanstvo. Znači, to siromaštvo i ti ljudi koji žive u tom siromaštvu, ne mislim na konkretne ljude, mislim na ljude koji će možda da pogledaju taj film, a koji žive u tom svetu. Da. Nekako, načinom na koji predstavljaš svet njihovog siromaštva, moraš da im sačuvaš dostojanstvo. Da. Dostojanstvo je ključna reč u mnogim tim situacijama, jer ima jedna izreka, kaže, možeš čovjek oduzeti sve, ali mu dostojanstvo ne možeš uzeti, znaš. Pa o tome jeste otac, u stvari. O tome jeste otac i tu smo posebno bili obazrivi. Jer, znaš, sad mi opet iz neke, kako da kažem, udobne stolice dorčulske i nekog, opet našeg elitizma, govorimo o čoveku koji nema ništa, a pričamo o tome da on u stvari na kraju uspe da povrati svoje dostojanstvo. To isto ima neko licemerje u onome što mi govorimo. I tu sam se strašno pazio da u stvari da je to dostojanstvo koje on vraća. U stvari rezultat te borbe koju on vodi i rezultat tih prepreka koje se ispred njega postavljaju i rezultat toga da on, ako ne povrati to dostojanstvo, on nikada neće moći da povrati ono zbog čega je krenuo. Da. Neće moći da vrati svoju decu i svoju ženu. I u stvari na kraju je ta poslednja sekvenca filma, odnosno poslednji kadar filma kada on sedi i jede hleb sam sa one okružen tri stolice, za mene je strašno važan, jer se on tokom celog filma borio za ono što je imao pre početka filma. Da. Ali to nije mogao da vidi. A sada vidi. I to putovanje je zato neko njegovo, kako da kažem, intimno putovanje, neko putovanje kroz sopstvenu dušu. Da. Gde on na kraju u stvari shvatio da njemu ne treba ništa više, osim da te tri stolice sutra se popune. Da, da, da. Tako da zapravo to je ono što putovanje može da bude prostorno, a putovanje može da bude i unutrašnje. Pa ja mislim da je svako putovanje jedno i drugo. Pa da. Odlazimo da bismo se vratili. Tako je, svako putovanje u sebi, pa i turističko putovanje, sadrži jedno i drugo. Ono je putovanje svakako kroz prostor, ali uvek je putovanje kroz neki intimni prostor u kome mi se menjamo. Kao što kažeš, posle dobre knjige nisi isti čovek i posle putovanja nisi isti čovek. Neko iskustvo koje si doživeo te je učinilo drugačijim. E sada, ono što je zanimljivo, da je sada ono iskoračujemo nažalost iz sveta umetnosti, jeste da svi ti sistemi, taj svet instrumentalizacije i manipulacije nama kao pojedincima i nama kao društvom, koji živimo već decenijama unazad, je nešto sa čime si se suočavao u filmu. Znaš, ali ovo je bila situacija sa filmom Otac da si odjednom imao suočavanje sa tim istim instrumentima i sistemom u stvarnosti, zapravo pored samog filma. I to je nešto zbog čega, ono, kada si počeo priču malo pre o IMDb i o glasanju tamo, ono, lupanju lajkova ili šta god, i o tim instrumentima i načinu na koji će nešto da se čereči, razapinje ono u javnosti i kako će ti instrumenti, znaš, da li ove diktature ili bilo čega, da napadaju sve ono što ne potvrđuje njihov narativ,
je nešto što ti nažalost iskusio na svoj koži, iskušao i osjećaš i dalje. Znaš, ono, ako sad odemo na ono, trafiku neku i pokupimo gomilu ovih tabloidnih medija, vrlo verovatno ćemo vidjeti neki kretenski naslov. Tu sam, prisutan sam. Da. Umetnik je prisutan. Da, znaš. Umetnik je prisutan. Hajde da se posjetimo malo, malo toj temi. Šta je to što se zapravo desilo sa filmom Otac, koji je trebalo zapravo da bude naš kandidat za Oscara, ali se to nije desilo? Pa, pazi, ja ne tvrdim da je trebalo da bude, ali i nije to uopšte bilo ono što smo mi pričali. Mi smo pre svega prvo imali zamerku na proceduru i imali jednu zamerku da u stvari taj film koji je izabran je film koji nije nikada prikazan ovde i u našim bioskopima i da su oni pronašli naravno u pravnom smislu neku, kako da kažem, formu da se to ipak deluje, da se to desilo. Kako se već zove taj film? Dara iz Jasenovca. Dara iz Jasenovca. Ali se to nije desilo i ja nemam ništa protiv tog filma. Ja samo kao junak u Otcu imam pravo da se borim za svoj film i da se borim za nešto što mislim da je ispravno. Druga stvar, znaš, stalno ti neko kaže, kao pa da, ali ti se boriš u stvari da tvoj film ide tamo. Pa rekao, jeste, da. Mislim, ako bi se mi u društvu svi borili da zaštitimo svoj interes, pa to društvo bi bilo možda i okej. Da, tako? Da. Nego mi nekako kao, znaš, ono, kako kod nas kažu, pametni popušta, ili tako? Da. Mi kažemo, pa dobro, mislim, sistem je takav, neću da se bunim. Tako da, eto, to je, mi smo proceduralno smatrali da smo oštećeni, i mi i svi drugi u tom procesu. Sa druge strane, sam ja smatrao da film Otac, koji je bio u Berlinu, dobio nagradu publike, toliko po svetu putovao, dobio nagrade, da jeste nešto što nas zaista tamo može da predstavlja na najbolji način. Sa druge strane, i moj film Klopka je bio u tom užem izboru, kad je uži izbor imao 9 filmova. I ti si u Berlinu dobio nagradu za Klopku, ali tako? Za krugove, pardon. Tako da smatrao sam da nekako je sva logika jedne kinematografije, jedne kulture, da pošalje na tako nešto, kao što je izbor Oscara, film koji ima najveće šanse. I smatrao sam da to jeste moj film. Smatrao sam da ta procedura kako je izvedena, da nije poštena i nije regularna i tako dalje. I na kraju krajeva sam izneo svoje mišljenje, nikoga u tome nisam vređao, ni na koga nisam vršio hajku, kao što su oni to rekli. I kao odgovor se desilo nešto što ja moram da kažem da sam očekivao da će se desi, ali ne možda na takav način. Su se pojavili prvo novinski članci gde je u stvari moja slika, pored toga Leševi deci iz Jasenovca, gde u stvari ja negiram te žrtve i u stvari čak promovišem film Jasmine Lešbanić o Srebrenici i Quo Vadis Aida, što je besmislica jer ja promovišem i guram svoj film. I u stvari da onog trenutka kada ti tom sistemu i ovom društvu kažeš pa ja mislim da iz nekog razloga to nije u redu i da ne treba tako da bude, da ti u stvari postaješ izdajnik, državni neprijatelj, izrod srpski ili ne znam sve, i desi se to da u stvari se nađeš na naslovnim stranama tih svih tabloida. Mene to nije uplašilo, nije me ni iznenadilo, jako nije prijatno, nego mi je samo potvrdilo tu jednu stvar, jednu tezu i jednu stvarnost u stvari da u ovoj zemlji danas kogod misli drugačije od onoga što je stav, a možda čak da kažem pravu reč, interes političke elite i političke elite na vlasti, u stvari postaje zaista neprijatelj i neko sa kim su spremni da se razračunavaju na najgori mogući način. Tako da eto, to se desilo i to dovodi do jedne stvari koja je strašno opasna za ovo društvo, a to je ti kažeš, mislim da film koji se bavi žrtvama Jasenovca nije izabran na pravi način. Oni kažu, pa da, ali ti osporavaš žrtve Jasenovca. No, to je totalna zamena teza koja nema veze sa životom. A sutra će da se desi da će neko, sad ti ili neko će da kaže, kad bude pogledao film, pa meni se ovaj film ne sviđa. Pa će neko ti kaže, pa da, ali ti negiraš žrtve Jasenovca. Znači,
Razumeš koliko je to strašno? Da, to, je to, je, to je čista fašistička teza, to je čisti Goebbels u stvari. Da. Znači, ja kažem, ne slažem se s ovim u umetničkom smislu, mislim da nije dobro, ili procedura nije dobra, onda ti neko kaže, pa da, ali ti si protiv, ovaj, ti si protiv u stvari svega toga. Da. Ne, nisam, naprotiv. Znači, ja se borim za to da to ima svoj pravi oblik. Da, je li istina da je Dara iz Asanovca imala ono novinarsku projekciju, ali da je bio dogovor da se ne pišu nikakve recenzije na, na to, to, nešto, nešto u tom stilu sam pročitao bio. Pa ne znam, mislim, ja se ne bi bavio tim filmom, da, znaš. Da, da. Mene to u stvari, taj, mene u stvari taj film ne zanima. Da. Ovaj, i, i ovaj, ne znam da li tako bilo, zato što ali... vidio sam da je sada krenulo ludilo kada je Variety objavio onu kritiku, da, neku koja je pokopala film načisto i nazvala je nacionalističkom propagandom najjeftinijeg tipa i da je sada krenula cela ponovo, cela ta hajka da se vrti. Ovo, ali nećemo da se bavimo time uopšte. Niti pa nećemo, ali dobro si stvar spomenula. Zamisli ti, živiš u državi u kojoj kada se pojavi kritika filmska u jednom filmskom časopisu, na to reaguje ministar policije. Da. Znači, Aleksandar Vulin je prvi dao svoju izjavu, verovatno film nije gledao, da, verovatno, ovaj, ali je on reagovao na kritiku nekog filmskog kritičara iz Los Angelesa. Da. Mislim, šta to govori? To, verovatno, s jedne strane možemo kažemo da živimo u jednoj toliko prosperitetnoj zemlji, fantastičnoj, u kojoj ministar policije nema druga posla nego da komentariš filmske kritike. Evo, jutro se ministarka kulture na nekoj televiziji ovaj, u jutarnjem programu gostovala da bi ispričala šta se to desilo i zašto se desila ta nepravda da se ne dozvoli da se glasa na IMDb. Znači, ako ministarka kultura, kultura nema pametnije posla i važnije poslove nego se bavi pitanjem glasanja za jedan, ili ne glasanja za jedan domaći film na IMDb, onda mi živimo u nekom savršenom svetu. Da, no, u najboljem od svih mogućih svetova. Najboljem od svih mogućih. Kaže, optimisti bi rekli da živimo u najboljem od svih mogućih svetova, optimisti bi se plašili da je tako. Pa, znaš šta, uvek ti je, ovaj, ja sam uvek onaj, kako da kažem, umereni pesimista, jer taj pretarani optimizam je opasan. Jer on, da, vodi ka tom jednom, u stvari, jednoumlju, ovaj, a baš ovo sad o čemu pričamo jeste to pitanje da li živimo u diktaturi ili ne i, i velika i važna stvar što mi možemo da kažemo da li živimo ili ne živimo, što uopšte o tome razgovaramo, slažem se da je to i velika stvar, ja mislim da živimo, zato što kažem, diktatura je ovo što se dešava, da nemamo pravo da mislimo drugačije, mislim kao imamo pravo, ali to snosi određene posledice, pa čak i ako to svoje mišljenje kažemo vrlo pristojno, nikoga ne vređajući, nikoga ne ugrožavajući. Da. Mislim, pa šta je onda, šta je stvar ovog nekog normalnog, ajde da ne kažem demokratskog tope, da ne bude te NGO izreke, nego nekog normalnog sveta u kome treba da živimo. Da. Sa druge strane, ovaj, sve je nekako orkestrirano, je li tako? Da. Ovaj, a čemu to vodi? To vodi u stvari onome što je po meni osnovni problem ovog društva, to je ta užasna podeljenost. I sad to oni zovu jedna Srbija i druga Srbija, ovaj, zašto su neki prvi, a mi drugi, nemam pojma, i sad šta to uopšte treba da znači, ali je, ono što je strašno jeste da ta vrsta orvelovske kontrole i ta vrsta osvetništva prema svima koji misle drugačije vodi ka jednoj strašnoj podeljenosti društva, a ta podeljenost društva neverovatno odgovara političkim elitama, što je najgore i jednima i jednoj i drugoj, a posebno ovoj koji je sada ovaj na vlasti. I to podgrevanje atmosfere da mi živimo u jednom tihom građanskom ratu je ono u stvari na čijem talasu oni vladaju. Da. To je jedno stalno pravljenje jednog konflikta unutar nas samih. A da ne govorim konflikta sa nekim zemljama u našem okruženju. Pa evo sada imamo ovaj to oko ima da bi taj apsurd da li Hrvati daju jedinice, da li iz Jasenovca naši desetke. Ovaj, i onda shvatiš u stvari, nacionalisti s obe strane su jedni drugima najbolji prijatelji. Da. Oni se najbolje razumeju.
I oni žive jedni za drugi. Oni samo kad bi seli zajedno na pivo, skapirali bi da su najbolji ortaci. Pa naravno. Pošto su mehanizmi isti. Da. I u stvari oni, hrvatski nacionalisti, oni ne postoje bez srpskih nacionalista. Da. I obrnuto. Da, da, da. Znači, kada bi jedni povukli nogu i rekli, evo, mi nećemo, mi smo sad potpuno nešto drugo, ovi drugi šta bi radili? Tako da, to je jedan, kako da kažem, jedna simbioza, jedan sklad, kako koji mi, nažalost, živimo. Kako se kaže, sine qua non. Tako da, nažalost, mislim da je to nešto čemu mi ovdje bi trebalo da mislimo i da pričamo, a to je to stalno pravljanje podela unutar nas sami, govorim sad o ovom našem društvu i o ovoj zemlji u kojoj živimo, i to je u stvari instrument kojim ova vlast vlada, a nažalost ni ona prethodna se nije previše trudila da te razlike pomiri i da ih u stvari dovede u neko normalno stanje. Da, to je ono zbog čega su platforme za dijalog toliko važne. Znaš, da li će ta platforma za dijalog da bude film ili će to da bude upravo ovo platforma za dijalog što ja radim, znaš, ili na bilo koji drugi način, zato što Nabokov je lepo govorio, objektivno, normalno i sloboda su reči koje mogu pišem samo s navodnicima. Da. I da izgleda u prirodi svakog čoveka da zabranu doživljava kao poziv, tako da u toj dinamici se krije odgovor ka tome šta će da bude sutra. Znači, to nekakva ideja o nekakvom napretku, ali ne možemo ni za jednu stvar da tvrdimo da je konačno ono decidirano i ono kao u kamen urezano tačno, ovo je tako i kraj, više se nikada na to u životu ne vraćamo. Sve je podložno promenama, sve je podložno evoluciji, sve je podložno preispitivanju i negde naša dužnost da se uvek nalazimo u stalnom stanju preispitivanja. Da bismo to mogli da uradimo, moramo da imamo slobodu govora, moramo da imamo slobodu da otvaramo platforme za dijalog, da ćemo preispitivati to. I onda konstantno vršiti evaluaciju sopstvenih svetonazora, sopstvenih vrednosti, sopstvenih uverenja. Znaš, ja danas nisam isti čovjek kao pre 20 godina. Ja danas nisam isti čovjek kao pre 3 godine, pre 5 godina. Ja kad bih sreo sebe pre 5 godina, vjerojatno bi se vilupio šamarčinu kako sam budala, znaš. Tako da, dobro, možda ne baš amačino, evoluirao sam dovoljno da je to, ali kao bio bih uzmano tebe, da li si normalan, da. Najbolji način da se možda sa time suočavam, posebno sa nekim svojim demonima, sa ono težinom ljudskog postojanja u svim tim ono konačnostima, znaš, suočavanje sa smrću, suočavanje sa patnjom, suočavanje sa teskobama, dilemama, sa moralnim, etičkim načelima, znaš, ne postoji bolji način da se sa njima suočujemo i da njima razmišljamo nego kroz umetnost. Zamisli da moramo svaki dan o njima da različno se suočavamo kroz stvari koje nam se zaista dešavaju, podlepili bismo za nedelju danama, kakvi ne bi, i nedelja bi nam trajala kao bilo bi paklena nedelja, kao kažu Marinci u američkoj vojsci. To je to što kažeš, znaš, umetnost jeste neki poziv na suočavanje sa tim stvarima i sa promenama, i zato često političari, znaš, tu savremenu umetnost koja se time bavi, u stvari doživljavaju kao strašnog neprijatelja. Mm. Jer ona izlazi iz okvira racionalnog. Ona na nas kao posmatrači ili čitaoce deluje iracionalno, intuitivno, abstraktno. Ona budi u nama nešto što oni ne mogu da uhvate. I zato se plaše savremenu umetnost. I ne mogu da kontrolišu. Jer ona duboko zadire u neko naše emotivno biće, za koje ne znamo šta će da proizvede. Zato se oni savremene umetnosti plaše i zato ne vole savremenu umetnost. Što su konzervativniji političari i što su više desni tradicionalisti, njima je savremena umetnost veći neprijatelj. To se sad kod nas dešava. Zato oni umetnost doživljavaju kao jednu, kako da kažem, kao jednu nastavno-edukativnu stvar koja nama govori ono što mi već mislimo. Ne. A da ne kažem da vrlo često potkrepljuje ili podhranjuje naše sopstvene zablude. I onda je to strašna stvar. Ne. Jer ja mislim da je u stvari, kada govoriš, ti si sad lepo rekao o promenama, pitanje je suočavanje sa sopstvenim zabludama. Kao što imaš političara jednog koji je pre 25 godina govorio jedno, danas govori potpuno drugo, je li tako? Tako je. I meni je to dobro, ja nemam ništa protiv toga. Koji li je to političar? Da, nemam ništa protiv toga.
Ali bi bilo lepo da nam kaže šta je on shvatio za ovih 25 godina. I zašto je, da li se odrekao onoga što je govorio pre 25 godina? Jer ako jeste i došao do ovoga što govori sada, super. Znači, suočavanje sa sopstvenim zabludama. Ako smo se suočili sa sopstvenim zabludama, onda smo spremni da se menjamo. Ako, ako se nismo suočili sa sopstvenim zabludama, onda samo menjamo odelo, ali se mi nismo promenili. Tako je, vuk dlaku menja. A kad već govorimo o tim promenama, o toj metamorfozi koju doživljavamo kroz život, kroz umetnost, da li možeš o sebi onda, na koji način posmatraš sebe sada kroz celokupan svoj opus do ovog trenutka i načine na koje si se ti promenio radeći na s tim pričama koje si ekranizovao? Pa sigurno sam se dosta menjao od tog nekog buntovničkog besa apsolutnih sto do u stvari oca koji ima neku potpuno drugu vrstu energije i emocije. Ali nekako moj pokojni drug, montažer, veliki prijatelj Marko Glušac je stalno govorio da je u stvari svaki film tačno slika, fotografija tog reditelja u tom periodu njegovog života. I da je on upravo to. Ukoliko je film iskren, ukoliko ima, pa čak i kad je neiskren, ta neiskrenost je slika tog čoveka u tom periodu njegovog života i neko traženje. Tako da ne mogu da to racionalizujem, jako sam se puno menjao, pre svega čovek stari, pa kroz to starenje se menja i suočava sa svojim i strahovima i željama ispunjenim i neispunjenim, ali mislim da ono što je jako važno je da sam se strašno trudio da u stvari ne ostanem u nekom vremenu i da stalno pokušavam da nešto novo saznam i da čitam i da gledam filmove i da u stvari stalno imam neke nove nadražaje emocionalne koji me menjaju. Da, ne opstaju najsnažnije. Znači, ne bih govorio sada bez moralisanja, bez toga da sad, ne znam, budem bolji čovjek. Svi mi hoćemo budemo bolji ljudi. Ne znam nikoga ko će ti kaže sad da neću da budem bolji čovjek. Naravno. Nego nekako da u stvari sam se jako trudio da budem u korak sa sobom i vremenom i da čitam i da se edukujem i da eto, otvaram sebi ako je moguće neke nove prostore i neka nova saznanja, da ne budem ono što jesam, ovo što si ti govorio. Najgora je stvar kad čovek ostane isti, jer to nije isto, on ne ostaje isti. On je u jednom trenutku takav, ako je isti takav za 20 godina, to je samo onako jedna tužna karikatura nekoga ko je bio autentičan i poseban u nekom vremenu, ali se vreme strašno menjalo. Uf, nažalost, koliko takvih ljudi ima. Takvih ljudi jako puno ima. Jako puno, daj. Znači, ne opstaju najsnažniji, najinteligentniji, nego najspremniji na promene. Tako je, pa to je, ja mislim, ta strašno važna stvar, to je razračunavanje sa sobstvenim zabludama i sa druge strane neko demistifikovanje sobstvene i stvarno veličine i sobstvene u stvari važnosti i u stvari i vremena u kome živiš, znaš, deromantizovanja vremena u kome živiš. Sad svi bi mogli da vreme u kome smo živjeli romantizujemo i da kažemo, ne znam, to je tako. Ali stvari se menjaju. A na kraju krajeva moj prijatelj mog oca Vlatko Gilić ima tu jednu divnu rečenicu, kaže, u ovom svetu, u ovoj oko nas ljudi previše ozbiljno sebe shvataju. A mi živimo na planeti Zemlji koja je jedna tačka koja se ne vidi u svemiru. Tako da, kad postaviš stvari tako, onda je lakše da u stvari sebe smestiš u neki okvir, neke, pa neću kažem skromnosti, ali nekog normalnog doživljaja sebe. Da, ima ona čuvena fotografija Carla Sagana. Mislim, nije njegova fotografija, nego fotografija koju je Voyager napravio na putu ka izlasku van sunčevog sistema, gde je jedan od poslednjih, gde je poslao fotografiju negde u blizini Plutona je bio otprilike, na kojoj se vidi Zemlja suspendovana u sunčevom zraku, u ono ogromnom mraku, i koji je Carl Sagan nazvao bleda plava tačka, pale blue dot. Da. I napisao je prvi roman, napisao je tekst o toj, koji opisuje taj pale blue dot,
koji zapravo vrlo jasno stavlja u prvu perspektivu to što je prijatelj tvojeg oca govorio da. Na jedan jasan način i koji kada na toj skali ono, univerzuma i života shvatiš beznačajnost svakog ljudskog sukoba koji je ikada postojao u istoriji čovečanstva kao takvog. Znaš. I ovaj, tačno tako. Ali je sa tim ogromnim istinama teško nositi se kroz ono mećavu svakodnevnih problema koje doživljavaju, na primjer, likovi u tvojim filmovima, znaš. Šta vredi ocu činjenica da živi u univerzumu u kojem je naša egzistencija potpuno naš, beznačajna stvar na tim grandioznim skalama kada on ima problem sa kojim treba da se reši, koji treba se reši sada. Tako da i mali problemi su zapravo grandiozni u univerzumima koje mi sami stvaramo, u svetovima koje mi sebi stvaramo i koji zapravo nas određuju na neki način. Pa upravo ovo što si rekao, govori, izvini, što te prekidam, o univerzalnosti tih tema, tih malih tema. Baš zato što je to tako, kao što si kazao, je u stvari neki film o takvom čoveku isto doživljava neki čovjek i doživljava neki čovjek i neke žene u Australiji ili u Americi ili baš zato što je suština tog problema takva. Da. I ovaj e sad voleo bih samo još nešto za na kraju da pomenemo, ovaj što mislim da je malo tehnički onako važno, a to je da kreiranje filma zapravo naš koliko god da smo ga mi sad romantizovali u kontekstu motiva i ideje kojima se bavimo, ali stvarnost je nešto drugačija jer živimo ovde gde živimo, živimo u okolnostima u kojima živimo i živimo u svetu kojem političke elite slobodan govor i umetnost doživljavaju kao napad na sebe, tako da vrlo je teško verovatno naći finansiranje za svoje filmove. Živimo u jednom dosta socioekonomskoj, ono, siromašenom društvu u kojem nije ni jednostavno naći i one pare koje su tu. Treba održati sve na okupu. Koliko je, rekao si na primjer kad se radili apsolutno s to da je ono scenarijo nastajao 5 godina. Tako da možda jedna od ključnih reči za stvaranje filma je strpljenje, upornost, ovaj, ali ti procesi, znaš, ti predaješ na Fakultetu dramskih umetnosti, ovaj, šta je to što učiš svoje studente, znaš, koje su to prve zablude sa kojima se oni suočavaju i koji su to prvi koraci na kojima mnogi odustaju od ideje da se bave filmom kada se suoče sa stvarnošću i kako ih prevazilaziš? Pa, mislim, u prevodu, koliko je teško napraviti film? Pa dobro, film je teško napraviti jako, ali pošto je film skupa umetnost, ali je film teško napraviti svuda. I možda je čak u Srbiji, kada si debitant i kada spremaš svoj prvi film, možda je čak lakše u Srbiji da se napravi prvi film nego u nekoj velikoj zemlji kao što je Francuska ili Amerika ili Nemačka, Velika Britanija. Možda je čak to što je nas malo manje, pa je ta konkurencija manja, možda je i lakše. I mislim da jeste. Tako da, to je jedna stvar. S druge strane, mi ovde imamo tu sreću da šta god da se dešava, da ipak je Srbija zemlja koja želi da bude u Evropskoj uniji, da smo mi potpisnici nekih evropskih konvencija, sporazuma i da mi moramo da imamo to javno finansiranje koje se tiče umetnosti i postoji Filmski centar Srbije i koliko god ponekad mi mislili da je da tu postoji neka instrumentalizacija, taj Filmski centar postoji, tu dolaze u komisije neki ljudi koji imaju svoj integritet i kredibilitet i bore se i izbore se da se realizuju najbolji filmovi i ovaj, mislim da u tom smislu srpski film vrlo dobro sada funkcioniše i zadnjih par godina zaista imamo ja mislim sve veće uspehe, evo i ove godine će biti jedan film na Berlinu i ovaj, postoji jedan kontinuitet prisustva na velikim festivalima i mislim da zaista zadnje 2-3 godine su nam filmovi sve bolji i bolji, što je opet rezultat tog rada, tog Filmskog centra Srbije. Ovaj, tako da to je, mislim, jako važna stvar i ja verujem da će to tako da bude i u buduće. To je mladim ljudima savjet da moraju da veruju to čime se ovaj, bave, moraju da budu naravno uporni i strpljivi i sa druge strane moraju da shvate da u stvari je ovaj posao maraton. Da ovde jedan film ne znači ovaj,
ni život ni smrt, nego da je početak nekog stvaranja, nekog umetničkog sveta i i da u stvari u tome moraju, što ti kažeš, da budu pre svega uporni. Da. Pa da postoji ona priča kako muškarci osvajaju devojke, je li tako? Onaj koji je uporan, da. Obično, najbolje prolazi. Da, za kraj me sad samo zanima, pošto kažeš da je jedan od najtežih delova stvaranja pronalaženje priče i da si proveo, da ti zapravo provodiš u proseku 6 godina između 2 filma, zato što je upravo teško to, pronaći priču i onda je adaptirati i prevesti u filmski jezik, pa posle doći do realizacije svega toga, što je opet procedura, proces sam za sebe. Nakon filma Otac, to je 2018. Tako? Ti si sada verovatno u fazi traženja nove priče. Ne, sad je, u stvari, 2020. 20, da. Ti si, 18. sam snimao. Da, snimao to, da. E, sad si verovatno u fazi traženja nove priče. I kako ti to ide? Pa teško, kao i uvek, ali ja sam tu dosta spor i dosta, mi treba vremena da dođem do toga šta bih radio, ali opet, kažem, svakodnevno se time bavim. Znači, ja svaki dan čitam neke tekstove, čitam neke knjige, čitam vesti, razmišljam, a još uvek sam u procesu traženja. Da. Tako da... Jel imaš neke ustaljene sad već rituale ili tehnike pronalaženja, izvore traženja, ili je to sve i dalje... Pa nemam, mislim, to je široko zato što ti nikad ne znaš gde će da ti se pojavi nešto interesantno što te zaintrigira, i ako se fokusiraš na samo jednu stvar, mislim da tu opet nema rešenja. Nema recepta i nema formule kako dolaziš do priče. Kada bi postojalo, svi bi to radili i umetnost ne bi imala smisla, odnosno ne bi imala tu neočekivanost i tu... kako da kažem, intuitivnost i tu instinktivnost koju umetnost ima. Tako da nema pravila i nekada je potrebno jako puno vremena da čovjek dođe do priče ili do onoga što ga interesuje, a nekada se to desi jako brzo. Nekada u stvari u toj ludačkoj želji da pronađeš priču, priča se nalazi tu iza vrata, ali ti ne vidiš. Da. Tako da tu čovek mora da bude malo otvoren, da bude posmatrač života, da malo gleda na sve strane, da upija i da razume. Eto, to je verovatno najbolji način. Jer vrlo često, kažem ti, neke teme i priče i motivi prođu pored nas, ali smo mi u nekom svom svetu. Tako da to je za reditelja inače jako bitna stvar, da i u samom procesu rada i snimanja, da je nekako otvoren, da čuje, da vidi, da reaguje na ono što se dešava oko njega. Tako da, i to je zapravo jedno svojevrsno putovanje. Jeste. Svi smo mi napravo na nekom putu. Srdane, hvala ti puno. Stigli smo do kraja. Hvala ti puno, ja sam baš uživao, baš nekako smo doprli do nekih razmišljanja i osjećaja umetnosti, koje nisu meni bila naučena, nego si nekako uspeo da mi pomogneš da ja sam sebi sada u stvari neke stvari kažem i objasnim. to mi služi ovo da zapravo naglas izgovorimo nešto i onda to nešto postane stvarno i da razumemo, i za mene je ovo u suštini jedno veliko putovanje i sa tom idejom sam i napravio u suštini ovu platformu i počeo ovo da radim zato što i sam tražim odgovore na brojna pitanja i uvek mi je pomaže da neko sedi preko puta, posebno neko ukoliko ga je, nju, njih, cenim, uvažavam, poštujem, i posebno ljudi koji su u svom životu nešto uradili, nešto stvorili, negde se žrtvovali, nečega se odrekli, nisu napravili kompromisi, posebno ljudi koji su doživjeli padove, naučili iz njih, oplemenili se i nastavili dalje. Mislim da tome leže vredne lekcije. Bez obzira da li je razgovor ozbiljan ili nekada neozbiljan, sedimo i pijemo rakiju, pa se polupamo posle 3 sata, sve to manje važno, to je sve forma, ali sadržina je ono što pokušavam i svakog od tih razgovora da pokupim, i to se svakako desilo i sada. Hvala ti puno na tome, bilo mi je beskreno drago i veliko zadovoljstvo. A tu smo, komšije smo, nastavit ćemo da se družimo, valjda. Vidjet ćemo se, da, ovako neformalno. Hvala ti. Hvala tebi puno. Ja sam uživao. Hvala ti, to je to, stigli smo do kraja. Hvala svima. Ćao. Ćao.
Hmm.